Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Večeras govorimo o državnom kriminalu. Najbolje vreme za ovu temu jer je predizborna kampanja u toku. Zašto državni kriminal, koliko je to povezano sa politikom, sa strankama, sa aferama, sa prikupljanjem potpisa, sa lažnom opozicijom, sve su to teme koje ćemo obrađivati tokom ove emisije, a gosti su predsjednik izvršnog odbora Demokratske stranke Srđan Milivojević, dobroveče. Dobroveče vama i gledaoci u vašoj televiziji. Zamenik predsjednika Stranke Slobode i Pravde Borko Stefanović, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. I predsjednik pokreta Ljubav, vera, nada Nemanja Šarović, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Milivojeviću, vi ste konstantno izlazili u medije sa dokazima o državnom kriminalu. Šta možete da nam kažete, koja afera bi mogla da postane aktuelna tema u ovoj predizbornoj kampanji? Nema afere koja nije aktuelna u ovoj kampanji. I mi očigledno ovdje ne učestvujemo na izborima da se borimo protiv političke stranke koja stoji nasuprot neke opozicije. Mi se ovdje borimo sa dobro organizovanom kriminalnom grupom koja je registrovana kao politička stranka. Ovdje je očigledno mafija preuzela Republiku Srbiju, ona je preuzela našu državu i sve njene institucije. I to se vidi kroz mnogo afera, ne jedne. Prvo, svedočenje Veljka Belivuka pred specijalnim sudom za organizovan kriminal je počelo rečenicom ja sam član Srpske napredne stranke. Znači, Veljko Belivuk, koga se sada zgražavaju svi pripadnici Srpske napredne stranke te napredne mafijaške organizacije, je njihov član, pripadnik tog klana. Znači, oni su svi u jednom istom klanu koji ima jedan isti naziv i registrovan kao politička stranka. Dijana Hrkalović, koja je uhapšena zajedno sa Veljkom Belivukom, također je bila nekadašnja visoka funkcionerka Srpske napredne stranke i državni funkcioner, rukovodilac policijom i bezbednostnom agencijom. Afera Jovanjica, koja se dešavala kao državni projekat, koja je zbog toga što ovi ljudi koji vode državu su nesposobni, pa je to sve izašlo u javnost. Afera Jovanjice potvrda da je ta afera planirana i organizovana u vrhove države i očigledno je afera Jovanjica, podsjeću gledalce reći o najvećoj plantaži marihuane u Evropi, služila za finansiranje nekih crnih fondova bezbednostno-informativne agencije, države pod okriljem mafije i onih mafijaških struktura u okviru države. Također, imamo aferu Krušik, gde se trgovalo oružjem i švercalo se oružje. Imamo sada posljednju aferu gde je supstanca za proizvodnju droge koja je oduzeta od doktora Milana Zarubice prilikom njegovog hapšenja 2011. godine, ponovo završila na ulici. Ovdje, očigledno, se mi ne borimo za bilo kakve pozicije u državi, mi se ovdje borimo da oslobodimo državu iz ruku mafije. Ovo nije borba ni za kakvu vlast, ovo nije borba za političko pozicioniranje. Ovo je borba za slobodu i ovo je borba protiv mafije. Ja stalno podlačim onu čuvenu rečenicu koju sam kazao ovdje kod vas u emisiji. Ja ne mogu da shvatim da živimo u državi koja je ovako neorganizovana, a kriminal je ovako dobro organizovan, a vode ih isti ljudi. Isti ljudi vode i državu i kriminal. I prosto je neverovatno kako je fantomka iz Hercegovačke za vreme režima Aleksandra Vučića postala narodna nošnja u Srbiji. Gospodin Stefanović, da li je kriminal tema ovih izbora, da li će opozicija rabiti tu temu ili je javnost navikla da svaka afera se stavi ad acta i da se čekaju samo nove? Nažalost, deluje mi da je ovaj režim kroz kontrolisane medije ovih dugih 10 godina u stvari u velikoj meri uspeo da anestezira na neki način naš narod i da prosto ljudi više od jedne afere koja dolazi za drugom ne primećuju stvarnost i realnost, ne primećuju uništene živote, nedostatak perspektive, bilo kakve sigurnosti u zemlji, nedostatak bilo kakve izvesnosti, osim toga da može i gore, ona čuvena rečenica. Tako da u toj situaciji, naravno da će se o tome govoriti, ali ja mislim da je mnogo važnije građanima reći šta je to što mi iz Ujedinjene Srbije donosimo posle 3. aprila, pošto sam siguran u pobedu naših kandidata na tim izborima i građani treba da izađu u što većem broju i podrže promene u Srbiji. Zato što ovo su izbori na kojima mi se čini da možda više nego ikad u proteklih 10 godina glas svakog našeg čoveka zaista vredi i sa tim glasom se zaista nešto može promeniti. Do sada je bilo i ovako i onako, izborni uslovi su naravno i dalje katastrofalni,
ali važno je ljudima reći da smo izgubili tu, mislim da i Srđan to lepo primetio, izgubili smo tu liniju između vlasti, režima, pa čak i uzurpiranih institucija s jedne strane i mafije i kriminalaca koji su organizovani s druge strane. Dakle, ta linija je nestala u Srbiji. I zbog toga vi građani koji ovo gledate večera znate jako dobro da živite u zemlji u kojoj je opšta nestabilnost. I da znam da su neki Belivuci, Velje Nevolje, kako se zovu, nemam ni ja pojma sada, Hrkalovićki i ostali, Miljkovići, da su možda daleko od vas fizički i da možda ne mogu fizički ovog trenutka da vas ugroze. Ali građani treba da znaju, ako se ovo nastavi, i ako se Vučićev režim nastavi, nastavi da bude za vratom naroda Srbije, onda ti ljudi mogu doći po svakoga od nas. I druga stvar, mnogo opasnija je stvar u tome što ne postoji nikakva garancija, nikakva, da je ova vlast spremna za bilo kakvu promenu u smislu oslobađanja institucija, dozvoljavanja pravosuđu da radi svoj posao, dozvoljavanja ili dozvole policiji da rade svoj posao po zakonu, jer znaju da bi time sami sebe uhapsili. Mi iz Ujedinjene Srbije kažemo da ćemo uvesti specijalnog tužioca za visoki kriminal državnih funkcionera, to jest funkcionera, pošto je to pleonazam, koji će imati sopstvenu policiju i koja neće biti MUP, nego će biti policija tog tužioca. Po ugledu na rumunski model, to znači da će taj budući, nestranački, naravno, ja bih rekao, verovatno najhrabriji čovjek ili žena u Srbiji, imati mogućnost da procesuira, podigne optužnice protiv funkcionera bilo koje vlasti u proteklih, ne znam, 20-30 godina i da ih otera u zatvor kao što je Laura Keveši uradila u Rumuniji. Znači, gde imamo, čini mi se, nekoliko hiljada poslanika, ministara, predsjednika opština, direktora javnih preduzeća. Narod Srbije želi pravdu da vidi. I žele da vide, osim toga, da živimo najzad normalno i da možemo da živimo od svog rada i svojih plata s jedne strane. Ljudi hoće da vide pravdu, hoće da vide to da oni koji su se ogrešili o zakon najzad završe pred zakonom i završe na robiji. Mislim da je to jedna od najlepših vesnika proleća koji donosi 3. april i pobeda Jedinstvene Srbije. Gospodine Žaroviću, da li vidite da, barem tako nam se predstavlja, da je tanka linija između države i kriminala? Koju god aferu malo proanaliziramo, neki državni funkcioner je umešan u nju. Ne bih ja rekao da je tu tanka linija, odnosno potpuno je svejedno da li je tanka ili debela, pošto su i režim i kriminal, postoji jedinstvo režima i kriminala i ja zaista tu negde liniju ne vidim. Vi ste ovde pričali o tom klanu Veljka Belivuka, to je zapravo klan Aleksandra Vučića. Ako mi vidimo i znamo da su to ljudi koji su dobijali komandu upravo od njega, to je ono što oni tvrde u svojim svedočenjima, ako su ti ljudi pretili taksistima, ako su ti ljudi zavodili teror na tribinama Zvezde i Partizana, da ne sme se skandira Vučić u pederu i neke razne druge parole, postoji tu jedna isto, da kažem, stvar koja je neobjašnjiva, to je da je jedini čovek koji je govorio tim ljudskim ćevapima Aleksandar Vučić. I sad, ako nigde toga nema u optužnici, ako nigde toga nema u bilo kom iskazu, kako onda Aleksandar Vučić zna da su oni svojim šefovima nosili ljudske ćevape i kako je moguće da to on jedini zna? Znate, neko bi sabrao dva i dva i rekao, pa ljudi, onda je Aleksandar Vučić taj šef, jel kako bi to drugačije mogao znati? I postoji razlika, uvek je naravno bilo kriminala, ja kažem negde za vreme onog komunističkog vremena, tada je maksimalna afera bila kad nekom nađu vikendicu. Onda je posle 5. oktobra krenula ta pljačkaška privatizacija i sada imamo ovu treću, poslednju etapu gde režim donosi zakone onakve kakvim odgovaraju da bi legalizovao najgori mogući kriminal, najgoru moguću korupciju i vi onda pravite Beograd na vodi zato što je to odlučila Narodna skupština da je to projekat od posebnog značaja. Vi onda, bez ikakvog tendera, kažete ovaj će da gradi metro, ovaj će da kupi PKB, ovaj će da uradi, ovaj će da uradi ono. Na taj način izigravate zakon. Ali da li je to suštinski kriminal? Naravno da jeste.
da li je to veći kriminal nego ikada što je bio, naravno da jeste i zaista Srbija jeste u teškoj situaciji. Nikada nije bila u težoj, medijska situacija je katastrofalno loša, Aleksandar Vučić je u kampanji 10 godina, on je stavio medije pod kontrolu na način na koji to niko nije radio pre njega. Dakle, ne kažem ja da je do 2012. bila dobra medijska situacija, daleko od toga. Znači, i onda je kontrolisano sve bilo i ko može da dođe na televiziju, ko može da dođe na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Meni lično tu nema neke velike razlike. Ja ni dok je bio režim Demokratske stranke, osim u obaveznim terminima, kad je predizborna kampanja, nisam mogao na radio televiziju Srbije, ne mogu ni sad. Ali verujte da nema velike razlike ni između, za mene lično, između Pinka i N1. Znači, podjednako me ignorišu jedni kao što me ignorišu drugi, i jedni i drugi imaju neku svoju istinu koju propagiraju i ne može se ni za jedne ni za druge reći da profesionalno obavljaju svoj posao. E sad, to što je Pink, Happy, B92, što su oni onako pogazili najbrutalnije moguće sve norme etičke, novinarske, bilo kakve, da se uopšte ne mogu suštinski ni nazvati medijima, to je činjenica, ali treba trezveno gledati situaciju i treba da vidimo kako ćemo sprečiti da ukoliko dođe do promene vlasti, da ne bude samo promena nalogodavaca i da neko drugi zauzme mesto božanstva koje trenutno izigrava Aleksandar Vučić, a da opet vi nemate suštinsku slobodu i suštinski izbor. Evo da ne bi sad mnogo, da kažem, dužio, osnovni problem je da mi jesmo zarobljenici medija i da su izbori koji se nameću lažni. Znate, vi imate veliki broj ljudi koji zagađuje čitavu tu javnu i političku scenu koji je potpuno irelevantan, koji ne može da izađe na izbore ili izađe pa dobije 0,2-0,3%, ali su svakodnevno na televiziji. Znate, ima veliki broj ljudi, evo pogledajte kako podgrevaju Borisa Tadića koji je politički potpuno mrtav. Ali on svaki dan nešto on smatra. Čovek koji je napravio Srpsku naprednu stranku, koji da ima malo obraza ne bi se pojavio, ne bi ni na pijacu otišao, sad on nešto smatra, sad on traži novi mandat, imao je neograničenu vlast na svim nivoima, rezultat te vlasti je Srpska napredna stranka i ovo katastrofalno stanje, ali on bi još jedan puta da ima čitavu državu na raspolaganju. To jednostavno nije normalno. Ako mogu samo nekoj stvari da prokomentarišem. Ne mogu da se složim da u periodu od 2001. godine do 2012. nije bilo medijskih sloboda. Nije medijska sloboda to da vidite mene, gospodina Borka Stefanovića ili Nemanju Šarovića svakog dana na televiziji. Medijske slobode su pre svega da vidite istinu. I to pre svega da vidite istinu na televizijima sa nacionalnom frekvencijom. One koje plaćaju građani Srbije iz svog džepa, RTS, ja finansiram i hoću da vidim istinu. Ovde se ja osjećam kao građanin koji plaća nešto, a ne dobije uslugu za ono što plaća. To je kao da plaćate struju, a onda u EPS-u kažu danas će struju imati samo članovi Srpske napredne stranke. Ali struju neće imati ni Nemanja Šarović, ni Borko, ni ja. To je prosto neshvatljivo. Ja ne želim da građani gledaju mene na televiziji. Želim pre svega da vide istinu. Da dobiju informacije da je u vestima, vest glavna, da je pronađena marihuana na najvećoj plantaži kao što je Jovanjica. Da čuju da nije najveća prosečna plata u Evropi i u Srbiji, nego je najniža. Da ljudi mogu da razmisle da li pristaju, da im neko kaže pa vi ako hoćete veće plate, glasajte za mene. Pa oni koji hoće da imaju platu kao Jorgovanka Tabaković ili kao što ima platu Bajatović od 30.000 evra ili 15.000 evra ili 7.000 evra, neka glasaju za Srpsku naprednu stranku. Ali većina ljudi ima platu kao moj brat od 50.000 dinara. Većina ljudi u ovoj zemlji ima platu penziju kao moja majka od 30.000 dinara. Oni neće da glasaju za Aleksandra Vučića jer tu penziju ne vide u rukama. Oni vide propagandu. Ovde se informisanje svelo na nivo propagande, a ne na nivo realnog izveštavanja. Ali svaka propaganda, pogotovo predizborna, počinje borbom protiv kriminala. Svi se zavetuju na to da će se, ako im se pruži prilika, boriti protiv kriminala. Dakle, a kriminala je sve više i više. Pa nisam ja saglasan sa vama oko toga.
Ja jesam saglasan oko toga da borba protiv kriminala mora biti jedan od prioriteta našeg društva. Mm-hmm. Ali moj brat živi na selu. On ne razume šta je to Jovanjica. On je prvi put za Jovanjicu čuo od mene. On ima pojma da postoji državna plantaža marihuane koja se finansira državnim podsticajima. Dok on za svoje muzne krave čeka da mu se država smiluje da mu da ono što mu je obećala. Dok se on čeka da se država smiluje da mu isplati naknadu po hektaru oranice, iako je ukinula po muznoj kravi. Dok se on čeka da se država smiluje da dobije ono što mu pripada onog trenutka kad mu treba, a ne da dobije to za 3-4 meseca. Njega mnogo ne interesuje ni Jovanjica ni Veljko Belivuk. Problem je što on meni kaže, moja deca idu u školu u gradu. Tamo ih očekuje droga kojom trguje Veljko Belivuk. Droga koja se proizvodi pod patronatom Srpske napredne stranke. On posredno osjeća opasnost. Ovo o čemu je govorio divno gospodin Borko Stefanović. Znači, ne morate vi da znate ko je Veljko Belivuk. Ali će kriminal, koliko god vi živeli u nekom vašem izolovnom svetu, jednog trenutka pokucati na vaša vrata. Kriminal je ovo što radi država sa Rio Tintom. Da ona hoće da uzme zemlju koju su vekovima ljudi obrađivali i da tu napravi rudnik. Kada smo kod borbe protiv kriminala, mnogi smatraju da je Mariniku Tepić upravo kvalifikovalo da bude nosilac liste to što je ona otkrivala razne afere. Međutim, ostalo je bez odjeka. Nijedna ta od tih afera nije doživjela sudski epilog. Od Jovanjice preko Palme, da ne spominjemo niz afera kojima se ona bavila. Pa to i jeste jedan pokazatelj zašto mi stalno insistiramo na tome da ćemo doneti zakon o specijalnom novom tužiocu za visoki kriminal, to jest visoku korupciju, funkcionera. Da zašto ćemo doneti zakon o poreklu imovine, koji neće biti ekstra porez kako je sad Vučić pokušao da podvali građanima Srbije, već će se nedokazivi deo imovine oduzimati i uplaćivati u budžet. Zašto? Zato što moramo da oslobodimo pravosuđe, moramo da oslobodimo institucije, kako se to kaže, moramo policiju da oslobodimo. Dakle, da počnu da rade profesionalno svoj posao i po zakonu. Da ne rade pod bilo čijom partijskom paskom. Dakle, da to ne bude nešto, da Srbija nikad više ne bude ovakva kakva je sada. I da niko ne odgovara zbog svog političkog stava ili partijske pripadnosti. Da prestane podela u narodu. Jer to je isto kriminal. Mislim da je kriminal stravičan i to ljudi znaju. Da ti neko, što kaže Srđan, pre podne na RTS-u govori da smo najuspešnija ekonomija i ekonomski tigar, a vi odete u prodavnicu i shvatite da je sve poskupelo za više od 30%. Da odete na pumpu da sipate gorivo i shvatite da je na pumpi gorivo 180 dinara ili više za litar, zavisi koje kupujete. Da poljoprivrednik, što kaže Srđan ga je sad spominjao, bilo koji poljoprivrednik, naš banatski power, zna jako dobro da kolika mu je cena đubriva, semena i goriva. I zna kolike su mu katastrofalne subvencije i da ga više košta sad da sedne na traktor nego što kada dobije svoj proizvod da može da ga unovči na tržištu. Nema šanse. Dakle, to je realnost. Ljudi, samo idite u prodavnicu, pogledajte račun za struju, pogledajte lekovi koliko koštaju. Ako morate kod lekara, znate koliko morate da čekate. To vam je lična karta Srpske napredne stranke i njihovog režima. Sve je to kriminal. Zašto? Zato što je to sve ili protivzakonito, ili je protiv interesa i opstanka ovog naroda, a u interesu i za opstanak mafije i ljudi koji su bliski vlasti, koji su mahom na skoro svim nameštenim tenderima u skoro svakoj opštini dobili ogroman novac i dobije ogroman novac, narodne pare otimaju. Ne govorim sad o krupnim investitorima. Mi imamo zemlju u kojoj strani investitor kad dođe, sada već u nekim slučajevima, dobije 100.000 evra po radnom mestu, a oni daju za uzvrat 30.000 dinara, 35.000 ili maksimum 50.000 dinara platu. Pa na šta to liči? Da ljudi rade 12-14 sati za tu platu. Mi imamo stotine hiljada penzionera koji imaju ispod 25.000 dinara penziju. Mi imamo stotine hiljada ljudi koji nemaju nikakva primanja, a stariji su od 70 godina. To moramo doneti državnu penziju za te ljude. Barem da im se da 12.000 dinara mesečno da imaju čega da žive. Znači, imamo najveći broj dece koja su na ivici ili u potpunom siromaštvu u Evropi. I prvak smo Evrope u korupciji. Prvak smo Evrope u siromaštvu.
Upa, pa se nije mala stvar biti prvi u Evropi. Pa ja kažem, to je ono što ne možete, što kažete da čujete u kontrolisanim medijima. Ali ono što ljudi shvataju, čini mi se sve više, i strah je počeo da pada. I zbog toga mislim da smo na pragu velikih promjena 3. aprila. Ljudi moraju da razumeju da je ovo taj trenutak kada uzimamo svi sudbinu u svoje ruke. I ovo je taj trenutak kada se ne bori niko ni za kakve mandate, ni za kakve... Čak mogu da kažem, ni za kakve ideološke razlike koje moramo ostaviti po strani. Ovo je pitanje opstanka ove zemlje. Ovo je pitanje svih pitanja. Da li vi u stvari želite, poštovani građani, dragi narode, da vas vodi Belivuk ili neki kao Belivuk? Da li vi hoćete da i dalje živite iz jedne afere u drugu? Ili hoćete da ti ljudi završi iza rešetaka gde im je mesto? To je pitanje. A ne pitanje da li je... Shvatate koliko je to zapaljivo? Kako? Shvatate koliko je ta poruka zapaljiva. Znači, ja se sećam Zorane Mihajlović koja je pred izbore 2016-17. Rekla Srbija bira između tajkuna i oni koji će očistiti Srbiju od kriminala. Srbija bira između Miškovića i Vučića. Yes. Dakle, vi sada lepite Vučiću Belivuka, kao što je vama Zorana nekada lepila Miškovića. Evo, sad ću vam odgovoriti. Ja ne lepim Vučiću Belivuka. Ja samo tvrdim odgovorno da je klan Veljka Belivuka, kao i mnoge druge kriminalne grupe, uzgajan, tetošen, podržavan i odrastao u krilu Srpske napredne stranke. Ne samo zato što su bili članovi Srpske napredne stranke. Podvlači. Mislim da je to možda i najmanje bitno. Aleksandra bitno... Vučića konkretno, kakve veze ima Srpska napredna stranka? Tamo ljudi ne znaju ni desno, ni levo, ni desno. Pa dakle, ja treba uvek za... reći. Aleksandar Vučić je taj obično. Koji je odgovoran. Mislim. On je odgovoran i on ih je odgajao i on je dozvolio. Ti ljudi su imali bunker na stadionu, imali su naoružanje, imali su trgovinu narkoticima, imali su ubistva, imali su sve živo i to se dešavalo godinama. I onda odjednom su shvatili, ej, pa ovo se dešava 2019. Kako su pokušali optužnici to da predstave. Ne, to se dešavalo 6 godina ranije. I ti ljudi su u njihovoj službi. Ne samo zato što su kontrolisali tribinu na stadionu, ne samo zbog toga što su obezbeđivali inauguraciju predsjednika i onaj atletski miting, mislim da je u Novom Pazaru, nisam siguran, ti ljudi iz Belivukove grupe su bili tamo. Dakle, dobro. Mi imamo jedan problem. Da odmah kažem, i vrlo kratko, zbog gledalaca koji će reći da, ali u vreme žutih. Prvo, u vreme Demokratske stranke puno nesavršenih stvari, vi znate, ja sam o tome javno govorio više puta i to sam govorio onda, kada možda drugi nisu. Dakle, i medijske slobode su bile takve da su bile potpuno nesavršene. Ali, smo mi svake nedelje na RTS-u imali debatu, recimo u pitanju Kosova i Metohije, gde sam ja kao tadašnji pregovarač sedao s ljudima iz opozicije. Doduše, nisu bili ljudi iz Srpske radikalne stranke. Ražiti, evo, ja odmah kažem. Ali su bili ljudi iz DSS-a i ljudi iz Srpske napredne stranke. Oni su mene napadali, svake nedelje smo imali debate i razgovore o tome. Zamislite sad znači, tu situaciju. Znači, vi ste imali probranu opoziciju. Ne, hoću da kažem, nije bilo savršeno, ali to je sad nezamislivo. Dobro. Da. Želite da se nadovežete ili moje pitanje? Pa da se nadovežem, evo, da odgovorim na sve ovo. Znači, malo se to ipak ublažava. Evo, kaže gospodin Stefanović, pa bilo je manjkavo, ali imali smo opoziciju, DSS mrtvi i Srpsku naprednu stranku koja je bila njihova omiljena opozicija. Dakle, vi ako hoćete da budete iskreni, ako zaista želite nešto da promenite, vi morate otvoreno govoriti o ulozi Demokratske stranke, Borisa Tadića, Mikija Rakića, u formiranju Srpske napredne stranke. O tome da ste zaštitili njihove mandate, o tome da ste promenili Ustav, tako što je Ustavni sud donio suludu odluku nezabeleženu u pravnoj istoriji, da član Ustava nije ustavan. Oni su pisali i brisali po Ustavu. Pazite, ono što piše u Ustavu, od toga se polazi. A oni su rekli onaj član o poveravanju mandata narodnih poslanika, to više ne važi, to nije u skladu sa Ustavom. Kako može ustavna odredba da ne bude u skladu sa Ustavom? E sad, idemo dalje. Zašto nije bilo Srpske radikalne stranke? Zato što je to bila najozbiljnija opozicija koju ste vi hteli da ugušite. Dakle, setite se, gospodine Stefanoviću. Ja sam, na primer, u mandatu od 2016. do 2020. godine doživljavao različite uvrede od
od ovoga Đurića, Marka Đurića, od ovoga, kako se zove, bivšeg analitičara, što je predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju i tako dalje. Drecuna. Drecuna nesrećnog. Optuživali mene da radim za Šiptare, jel Bože moj, kritikujem njih, njihov briselski sporazum i njihove fenomenalne pobede. Ali se setite mojih i vaših duela, gospodine Stefanoviću, u Narodnoj skupštini, kad ste vi bili pregovarač, pa ste mi slične stvari govorili sa govornice. Je li istina? Nisam baš. Pa istina je, pa jeste, jeste. Znači, treba... Ja vas nisam mogao nikad optužiti da radite za Albance. Govorili ste, da ne vadimo sad skupštinske stenograme. Znači, govorili ste razne stvari koje su ružne, koje nisu istinite kao prvo. I nije to korektno. Jedno je, ne slažemo se politički, govorimo jedno, govorimo drugo, ali neke stvari ipak ne treba nikada reći. I uvek je onaj koji je na vlasti silan. I Demokratska stranka je bila više nego silna u to vreme. Ako govorimo o slobodi medija, pa najjača opoziciona stranka, trećinu poverenja građana Srbije, nije bilo nikad na tim debatama. Ja sam bio šef odborničke grupe u Skupštini grada Beograda. 40 od 110 odbornik. Dakle, 2008. godine Srpska radikalna stranka je dobila 400.000 u Beogradu glasova. Demokratska stranka je dobila 250.000 glasova. Da li je bilo demokratski da onaj koji ima najveće poverenje građana formira vlast? Jeste. Da li se to dogodilo? Nije. A onda kukate kad se kroz par godina situacija obrne, pa kad Demokratska stranka osvoji većinu glasova, ali Aleksandar Vučić formira vlast. Dajte da završim, pa ja sam bio veoma... Da se ne vraćamo, tema je kriminal, a ne odnosi SNS-a i DS-a. Tema su odnosi na političkoj sceni. Dakle, tema je da li onaj koji ima najveće poverenje građana treba da formira vlast. Ne. Tema je da li se politikom sakriva kriminal u Srbiji. Raznih vrsta, ali ovo je vrsta političkog kriminala. To je tehnologija, neko pravi različite koalicije. A tehnologija kriminala. To su vam uradili i DSS-ovci 2004. Ljudi. Dakle, bili ste najjači, oni su formirali vlast sa 2017. 2007. Nisu imali hrabrosti, 2008. više nije bilo mogućnosti i tako dalje. Šta se desilo? 2004. nismo ni mogli, dakle, to nije ni bilo ta. 2007. je postojala mogućnost da samostalno DSS i radikali formiraju vlast, Koštunica to tada nije smeo, godinu dana kasnije i tako dalje. Ali da se na to ne vraćamo. To je to ovo bio predsjednik Skupštine. Ja ovo govorim pre svega principijalno. Ljudi, mi moramo biti, vi ste govorili o lažnoj opoziciji, ovome onome. Meni je žao, znači, ova sad emisija u kojoj se nalazimo. Znači, ja bih više voleo ovaj sastav prethodne emisije koju ste imali, da sam mogao nekoga od njih da dograbim politički, da objasnim neke stvari, jer ta tehnologija vladanja, to je ono što radi režim. Svaki režim ima svoju omiljenu opoziciju. Vučić je u tome otišao korak dalje. On je praktično sve ove koji se predstavljaju kao patriotska opozicija pokupovao. Dobro, pričat ćemo posebno o tome. Od suverenista, DSS-a, POKS-a, Miloša Jovanovića, radikala, zavetnika, ljudi, sve je njegov. I vi ovde lažete biračko telo i učestvujete u toj priči, pa jao, znate, ovako, onako. Ajde jedan puta da otvoreno kažemo stvari kakve jesu. Ja sam govorio o tim načinima kako se finansira ta lažna opozicija, kako se pljačka za vreme kampanje. Mi imamo situaciju da Srpska napredna stranka na prethodnim izborima se emituje na televiziji Happy njihove reklame u vrednosti 62 miliona dinara. Da oni to nikada ne plate, kada prođu izbori i kada pita Agencija za borbu protiv korupcije pa zašto to niste platili, oni kažu poslala mail neka nepostojeća medijska kuća pa to naručila. Mi imamo situaciju da SPS i dan danas duguje 70 miliona dinara samo televiziji HEP. O izbornom i predizbornom kriminalu ide u novu kampanju. Odmah ću vam dati reč o izbornom i predizbornom kriminalu. Ćemo pričati u sledećem delu emisije. Idemo na reklame. Sačekajte još malo, bit će još zanimljivije. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama nastavljamo emisiju Bez cenzure, državni kriminal kao tema. Svoje Stefanoviću, evo, čekao sam da dođete u emisiju da vas pitam. Kako na vas deluje dodela ordena Pahomiju
koji je bio optužen za pedofiliju, a znamo da je Marinika Tepić jedna od prvih tema koje je otvorila je onda one čuvene žurke u Jagodini i direktno je markirala Dragana Markovića Palmu kao jednog od organizatora svega toga. Je li to politička poruka? Da li je to neki medijski performans ili o čemu se radi? Pa, to je i politička poruka i medijski performans i ti mene Serdar, ja tebe Vojvodo. Pa, kad je mogla naša crkva da daje ordenje ljudima koji to po svojim moralnim karakteristikama i biografiji svakako ne zaslužuju, onda dođe predsjednik Vučić pa vrati na neki način. I naravno da će oni reći da je manastir dobio ordena, ne Pahomije. Ali ja mislim da je to skandal. Ja mislim da je to neverovatan bezobrazluk i mislim da je to još jedan dokaz da taj čovjek što pre treba da ode sa mesta predsjednika Srbije, ne samo zato što nas bruka, nego mislim da nanosi ogromnu štetu Srbiji, kalja naše ime kao nacije, kao naroda i države i mislim da je čovjek koji u svakom slučaju takvim potezima, pazite, on je dao orden i onom Gvozdenu, onom novinaru, ne znam kako se preziva, da li Nikolić, nisam siguran, čovjeku koji je vređao i čak i pretio porodici stradalog radnika u namenskoj industriji u Lučanima, čovjek koji je sve samo ne novinar, čist propagandista SNS-a. Oni su dakle sad počeli to ordenje da dele međusobno. I to vam sad deluje kao ono, kao deca kad igraju neke Lego kocke kad sklapaju, pa onda naprave neke, ne znam, ordene, pa dele jedni drugima. I to je devalvacija države, zato što to pokazuje da taj orden sutra neće imati težinu kakvu bi morao da ima kao državno odlikovanje. To vam je isto kao kad predsjednik izađe pa kaže 17 puta da neko hoće da ga ubije i izvrši atentat na njega. A nema nikakvog izvršioca, nema nikakvih dokaza, niko nije uhapšen, niko nije procesuiran, kamoli neka optužnica. I onda kada 17 puta kažete da neko hoće da izvrši atentat na vas, a podsjetit ću vas, mi smo zemlja koja mora jako da bude osjetljiva na priču o atentatima, zato što je ubijen premijer ove zemlje Zoran Đinđić, mučki. Dakle, u toj situaciji ja sam uvek kao građanin zabrinut za svakog nosioca najviše državne vlasti ako mu je život ugrožen i nikom ne želim zlo. Ali nije normalno da 17 puta zbog rejtinga i partijske pobede na izborima 3. aprila, koja se njima neće desiti, na njihovu žalost, vi ih sada opet pričate o nekom atentatu gde nema niko nije procesuiran, niko nije uhapšen, ništa se nije desilo. Kad pričamo o tom kriminalu, da li je to normalno? I onda građani već polako počnu da govore, ja ovaj opet o atentatima. I sad recimo da je da je stvarno bilo nešto, kao priči o onom dečku i Vuku, koji je selo obaveštavao, evo ga Vuk, pa nikad nije. Kad je došao stvarno Vuk, niko nije verovao da se Vuk pojavio i naravno Vuk napravi ogromnu štetu. Tako vam isto i ova situacija. To je igranje sa državom. I taj čovek, ja moram to da kažem, on jeste nastao u toj školi Vojislava Šešelja, ja to sad moram da kažem zbog Šarovića, ali on to uznapredovao tu verziju. I uspeo je nešto što je za mene lično bilo neverovatno. Da je taj Vojislav Šešelj koji ga je, kako je kažem, sklopio kao robota tamo u magistratu u Zemunu, sad je tog svog arhitektu, svog stvoritelja, u stvari stavio u sobstvenu službu. I sve te priče o pravoj opoziciji Srpske radikalne stranke padaju prosto u vodu i to zna odlično gospodin Šarović, koga ja sad prijateljski podučavam da ne brani radikale, zato što su Šešeljevim povratkom iz Haga. Tog momenta Srpska radikalna stranka prestaje da bude opoziciona partija. Ona tog momenta stupa po cenu, recimo, džipa, stupa u redove SNS-a. Tako da danas, u stvari, Srpska radikalna stranka, ono što je ostalo od te nekada snažne partije, jeste, u stvari, neki resurs koji Vučiću mogu koristiti kao Nataša Jovanović ili neko slično. Šta je on to, od kad je došao na vlast, usavršio od Šešelja? Usavršio je to da je shvatio da kada, evo sad je Šarović pričao, gospodin Šarović, kada imamo 35%, 40% ne možemo da napravimo vlast. Kako je Toma rekao na onom tajnom snimljenom razgovoru u istom tom magistratu u Zemunu, kad je rekao, i šta vi hoćete? Da nikad ne dođete na vlast, da ne možemo nikog da zaposliš, da ne možeš niko da počneš da se leči. Ja neću tako da živim. E to je odgovor da je Boris Tadić pravio SNS.
Vojislav Šešelj je napravio Srpsku naprednu stranku zato što je toliko maltretirao nesrećnog Tomislava Nikolića i još nesrećnijeg Aleksandra Vučića, da su oni u vapaju pokušaju da se oslobode noćnih seansi, razgovora, maltretiranja koje je trajalo godinama. I tu ne mislim na one gajbice s pivom, mislim na mnogo ozbiljnije stvari koje Šarović zna. Recite oni su šta, ljudi Bogu, došli, vede, ja šta. Ne kažem da Demokratska stranka, to je Boris Tadić, da vi znate nije pomogao, ja ne kažem da nije pomogao. Aj budite pošteni, ali iskreni, jednom pravi, do kraja. Ne, kažem, maltretiranje je bilo zastrašujuće. Koje, kakvo, ja, čemu, meni recite. Prosto bilo žao Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Jel vam plakao na ramenu? Ne, meni, Boga. Čekajte, ja ne, meni se čini, Evo sad ste nas sve ubedili, gospodine Stefanoviću, da vi nemate nikakve veze sa formiranjem Srpske napredne stranke, ali sačuvaj. Istina je drugačija. Dakle, imate i vi, i Miki Rakić, i Boris Tadić, i to je vaše čedo. Ne, ja nemam lično ništa s tim. Dakle, mogu postaviti pitanje? Ako mogu samo, moram, mislim da je red zaista da na ovo odgovorim. Dakle, Aleksandar Vučić, nema veze nikakve s radikalima. Znači, vi imate tu ustaljenu mantru Demokratske stranke. Nećete, gospodo, ništa uraditi dok se te mantre ne oslobodite. Vi ste godinama satanizovali trećinu Srbije. Trećinu Srbije koja je verovala Srpskoj radikalnoj stranci i na taj način ste opstajali na vlasti. Onda je taj strah izostao, jer je formirana Srpska napredna stranka, vi ste mislili podelit ćete to na neke delove, pa ćete lepo napraviti s njima veliku vladu onako kako je bilo planirano, o čemu je govorio i vaš Boris Tadić, i živit ćete srećno i dugovečno. Ali se onda, zbog nesrećne okolnosti da se Mikić Rakić razboleo, brzo umro i tako dalje, onda su se ti planovi negde izvitoperili i dobili smo ovo što smo sada dobili. Aleksandar Vučić je preuzeo sve šeme, znači, Demokratske stranke, on je preuzeo kadrove Demokratske stranke, on je preuzeo njihove medije, jeste, ne mogu da kažem, unapredio, ali je to sad još monstruoznije, još gore nego što je ikada bilo. Ali njemu nije mogao dati, ne možete vi govoriti o Aleksandru Vučiću kao radikalu. Dakle, on je prvi Evropejac Srbije, pa vi vidite ko je dobio nagradu za najevropljanina. Od Borisa Tadića, od vašeg Ivice Dačića, s kim ste potpisali istorijsko pomirenje, Šutanovca, Palme, mnogih drugih. To su vaše vrednosti. Vaši kadrovi su dali legitimitet Aleksandru Vučiću. Vaši prijatelji sa zapada su dali legitimitet Aleksandru Vučiću. Ja znam da vas boli politički, ljudski, kad ja ovo kažem. Ali, da biste zaista uradili nešto dobro za Srbiju, vi to morate da prevaziđete prvo lično. Ne možete se vratiti na vlast strahom od radikala koji više ne postoje. Ja sam napustio tu stranku zbog toga što su se slizali sa Aleksandrom Vučićem. To više niko ne spori. Ma niko ne, ali ne možete više širiti taj imaginarni strah. Da vam objasnim, sad se igra... Samo da se vratim na ovo. Sad se igra obrnula. Sad Vučić radi ono što ste vi radili. Vi ste satanizovali njega, sad on satanizuje vas. Vi ste govorili bauk radikala, on sad govori žuti lopovi. Pa nije tačno. I ova igra, slušajte, ova igra, evo nešto ozbiljno sad veoma vezano za ovu Vučićevu igru, nešto što je u aktuelnom trenutku i što je realna opasnost i što mislim ljudi treba da shvate. Čitava ova kampanja sad Aleksandra Vučića je bazirana na strahu. Pazite, s jedne strane, ko obezbeđuje struju? Vučić. Ko obezbeđuje strah? Vučić. Vitamine? Vučić. Penzije? Vučić. Grejanje? Vučić. Sve Vučić. Brze vozove? Što znači Vučić. Kad ga nema? I onda kažu, ako ubiju Vučića, pa nema ničega. Ljudi, pohrlite na izbore, ako ode Mesija, šta ćemo mi onda? Čitava kampanja je zasnovana puno, na strahu. Puno pod pitanja i imam i za vas, i za Borka Stefanovića, ali vremena nema. Onaj ko nema. Želi da pobedi Aleksandra Vučića, mora izaći iz ovih stereotipa. Potpuno se slažem. Dakle, ajde da budemo svi malo otvoreniji prema građanima, da otvoreno kažemo neke stvari, svako je ovde grešio u nekim stvarima u svojoj političkoj karijeri, postoji zlo koje se nadvilo, ne nadvilo nad Srbijom, koje upravlja, koje je ušlo u svaku poru sistema. Sistema koji je uvek bio daleko od savršenog. Nikad mi nismo imali slobodne medije. U redu. Nikad mi nismo imali nezavisne institucije. Moram, gospodine Milivojeviću, da dam reč, a potpitanja ću ostaviti za sledeći deo. Mislim da će vam se dopasti. A,
Da li je moguće da sam režim unutar sebe vodi borbu protiv kriminala, da ministar koji je optužen da je prisluškivao predsjednika, da je pravio paralelnu strukturu, pravi državni kriminal, sada pokriva mjesto ministra odbrane, da se snimaju filmovi koji se puštaju na nacionalnoj frekvenciji, da se direktno optužuje Nebojša Stefanović da je bio pokrovitelj klana Belivuka. Kako to ostaje neopaženo, kako se to ne kažnjava rejtingom, padom rejtinga, kako se to ne kažnjava na izborima? Zato što ljudi to ne shvataju. Građani ne shvataju da ovom zemljom upravlja kriminalna organizacija. Pazite, šef, koordinator službi bezbednosti je Nebojša Stefanović, čovjek koji je optužen u partijskim tabloidima Srpske napredne stranke da hoće da ubije Aleksandra Vučića i da ga prisluškuje. On pri tome upravlja i vojnom bezbednošću, je sada ministar odbrane. Aleksandar Vulin, dezerter iz 90. godina, je lečeći sopstvene komplekse, sebi dao čin pukovnika i non stop šeta sa onim uniformama, menja uniformame, više nego što ljudi promene čarapa u životu, i onda svakoga dana je negde i on se navodno bori protiv nekog kriminala, a onda vidite da policija gleda na tajnim snimcima kako dovode neke ljude u neku vikendicu u Ritopeku, tamo ih masakriraju, melju, praveće vape od njih, iznose u torbama. I sve to policija zna. Samo treba pokuca, kaže, šta radite vi to ljudi unutra? I da ih pohapsi. Ne sme, jer nije dobila naredbu da sme da pohapsi svoje saborce, svoje saradnike. To su saradnici režima. To su ljudi koji su rušili u Savamali. Kad neko kaže, isti su demokrate i radikali i naprednjaci, kako može da bude isto? Evo da vas pitam, ko je ubijen za mandata Demokratske stranke od strane državnog represivnog aparata, kao što je rađeno tokom 90-ih i od 2012. do 2022. godine? 10 godina svedočimo samovlašću Aleksandra Vučića. Ja čestitam svim građanima koji su preživjeli 10 godina vlasti Aleksandra Vučića. To nije mala stvar. Oni će vam baciti argument... Nismo svi bili nesreći, ja ću im odmah... Čekajte, represivni aparat je žandarmerija, poginuo je demonstrant 2008. godine. Kako je, poginuo demonstrant 2008? Tako što ga je Aleksandar Vučić izveo na miting, rekao napadni žandarmeriju, kada je dobio tešku povedu. Nemojte, to su gluposti, pa to, sad vi pričate da je Ranko Panić napao žandarmeriju. Unutrašnjih organa, nije otišao u bolnicu. 3 dana bio od kod kuće i preminuo od sepse. Od sepse preminuo. Zato što nije adekvatno zbrinut. On je preminuo u bolnici, nije preminuo kod kuće. Tako je, primljen u bolnicu. Ljudi, pretukla ga je policija, nemojte sad, treba za neke... Ne, rekao da ga nije pretukla policija. On je dobio udarac policije i nije otišao u bolnicu, nego bio kod kuće, pa kad mu je pozvalo, došao u bolnicu. Ne, on je bio 15 dana, on je sutradan otišao u bolnicu, bio 15 dana u bolnici. Argument je argument, čisto istine. Ali da se vratim na ovo pitanje koje ste konkretno postavili. I novinar Pantić u Jagodine. Za njega nije dokazano represivni aparat. Ne, njega nije ubio. Ovdje je direktno žandarmerija odgovorna. Vi ste uvek kod Aleksandra Vučića imali dve činjenice. Prvu, da je crnina narodna nošnja u Srbiji. I druga, da ste imali tokom 90. godina, tada nije rukovodio on državom, on je paradigma tog vremena sada, on je groteska odnosno na ono vreme zla. Ali ste imali u to vreme šalter da ga vas sačeka policajac u uniformi policije i primi naručbinu za ubistvo Slavka Ćuruvije, Ivana Stambolića, za atentat na Ibarskoj magistrali. To se dešavalo u ovoj zemlji. Sada imamo Olivera Ivanovića koji je ubijen nakon što su neki ljudi inspirisali ubistvo Olivera Ivanovića sramotnim spotom na televiziji Pink. Da je to političko ubistvo maltene inspirisano tim spotom. A da ne govorim o ovim ubistvima koje se vode kao nesrećni slučajevi. Stanike Grigorijević, Omera Mehića i tako dalje, Vladimira Cvijera, o čemu smo govorili. Pričat ćemo, da. Ali da se vratim na ovo što je veoma važno da građani mogu da znaju i da shvate. Dakle, nemojte stavljati znak jednakosti, nisu svi isti. Nije Aleksandar Vučić ništa uzeo od Demokratske stranke, ni našao neke nove prijatelje. Demokratska stranka i opozicija, pa i Borko Stefanović, mi smo uvek na istoj vrednostnoj strani Srbije. Mi nikada nismo menjali naš vrednostni sistem. Ali on se po vama poboljšao? Poboljšao ili pogoršao? Nisam razumeo. Poboljšao. Ranije je bio radikal, retrogradni, antisistemski, neće u Evropu i tako dalje.
Znači, sad ja se poboljšao, želi u Evropu, trebalo bi to da... Onda je proevropski evoluirao Aleksandar i doveo Srbiju ovo stanje. Je isti onaj Aleksandar Vučić koji je kazao, ubijte jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana. Kako to ne vidi Angela Merkel, Macron, kako to ne vidi Bakir Izetbegović, kako to ne vidi Muamer Zukorlić, pokojni? To je njihov problem, to nije moj problem. Da, evropski poslanici, da li su to evropske vrednosti? Ja to vidim i dalje. Ja to vidim i dalje. A kako ja to vidim i dalje? Vidim i dalje, zato što on sada ne govori to što ne sme da govori. Sad ima džojstik i sada rukuje. Kad mu treba, kapetan Dragan. Izi tamo tvrdi da je Legija heroj. Idi tvrdi da je Zvezdan Jovanović heroj. Pa ne radi to kapetan Dragan sam. On ima džojstik za rukovanje tim avetima prošlosti. Kada mu treba da se preti muslimanima, trk policajci, malo pevajte one pesme tamo u Priboju, da se ljudi uplaše, treba samo odići tenzije prema nekom drugoj nacionalnoj manjini. Izvolite, idite malo, napadajte Hrvate. Uvijek postoji džojstik. Isti taj čovjek. Kada se bude shvatilo, kada se budu potrošile baterije, a već su na izmaku, veoma brzo ćete vidjeti kako Aleksandar Vučić ponovo raspolaže istim arsenalom zla i poseže za njim kojim je raspolagao tokom 90. godina. Ko može pobediti organizovani kriminal? Pitali smo naše sugrađane da vidimo šta su odgovorili. Bez cenzure. Zakon. Zakon. Pa samo društvo, država, ako se zalaže za to. Ako se ne zalaže, onda ne može. Vlada država, ako i nezavisno sad sudstvo kako će biti, onda verovatno će nešto biti bolje. Pa to je veoma teško učiniti. Mislim da neka ličnost ne može se pojaviti koja bi to učinila, jer je on pustio korijene na mnogim mjestima. Znači, u svim institucijama, tako da, evo, vidimo da imamo i organima policije i svugdje. Kad imamo policiju, onda možete misliti ostalim kako je to. Tako da se tom kriminalu postepeno treba i treba će dugo vremena da mu se stane u kraj. Recimo i u ovim evo, najorganizovanijim društvima na zapadu i kod njih se to provlači. Znači, to je došlo iz Azije i to se teško iskorijeniti. Kao što recimo ne može da se iskorijeni mafijaški poslovi, recimo narkoticima i slično, dok ima konzumenata, bit će i dilera. Isto tako i ovdje, dok ima privrednika koji to tako pokušavaju da rade, znači sve dotle će biti korupcije u jednom društvu. Jedino država, jaka država može sve da uradi, nema priče. Pa država. Ko drugi? Policija, šta je znam? Niko, mi sami. Dok mi ne pobedimo, neće ga niko drugi pobediti. Država. Država sa Vučićem na čelu. Policija, ko će drugi? Policija, nema ko drugi. Država, ko će pobediti drugi? Pa policija. Pa narod. Jedno narod može pobediti, niko više. Niko. Država, ali neko normalan da se pojavi u ovoj državi sad. Pojedinac teško može da reši takve stvari. Pa naravno država, ko bi drugi? Država, policija i to je to. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo komentare, gospodine Šaroviću. Država kao najčešći odgovor građana, ali šta dobro, ako je građani, država povezana? Znate kako, građani mogu svoje stavove da utvrđuju i da donose svoje odluke na osnovu onoga što znaju i što čuju. Nažalost, većina građana se informiše pre svega sa televizije sa nacionalnom frekvencijom. Njihova, nekoliko njih je reklo, pa država na čelu sa Vučićem. Vi vidite da taj čovjek gleda malo Pink, malo Happy, malo RTS, da 100 puta dnevno, 365 dana u godini dobije informaciju kako je Vučić zapravo neki spasilac. Ja, kad su neki prelomni događaji, na primjer kad je bilo to, kad je pukla ta afera Belivuk i tako dalje, ja onda volim, ne gledam generalno, Radio Televiziju Srbije, Pink Happy i te ostale propagandne mašine. Ali kad su takvi događaji, onda pogledam malo na N1 ili Novoj šta se dešava, a onda sa uživanjem gledam dnevnike Radio Televizije Srbije, Pinka i drugih. Najčešće vi ne čujete ništa. Ili čujete neku potpuno drugačiju informaciju. Ne treba se ljutiti na ove ljude. Ovi ljudi su dobronamerni. Oni misle dobro i sebi, i svoji deci, i svojim unucima.
ali oni nemaju informacije. Mi smo svi u ovom trenutku negde zarobljenici medija. Mi imamo utisak da smo donekle slobodni, na primjer, kao na društvenim mrežama, na Twitteru, na Facebooku, ovde i onda, ali i tu nema slobode. I društvene mreže su izuzetno, izuzetno kontrolisane. Veliki problem je što je, postoje neko zasićenje različitim sadržajima. Vi ste pre 20-ta godina ili tokom 90-ih, napravite tribinu, vama dođe 200-300 ljudi. Išli su, nije bitno, organizuju SPO, dođu i radikali i socijalisti, dođe neko iz socijalističke partije, dođu. Dolazili su ljudi da čuju. Sad više niko neće da ide bilo gde. Mislim da sad ni jedna politička organizacija, osim SNS-a koji zavrće ruke ljudima iz čitave Srbije, dovlače iz javnih preduzeća, ne može da napravi neki veliki skup. I to pokazuje da je ta energija ljudi negde poljuljana i da se to striktno kontroliše. Mediji jesu ključ, informisanje jeste ključ, nema demokratije bez slobode medija. Mi smo u ovom trenutku svetlosnu godinu daleko od toga. Ja, nažalost, ne vidim da će se to lako promeniti. Ja se nadam da ćemo imati, da će uskoro i ovaj režim pasti s vlasti i da ćemo imati mi priliku i da se na nekoj malo većoj televiziji susretnemo jednom u životu. Koliko je sad katastrofalna situacija? Bilo je nekad, govori se o vremenu Slobodana Miloševića, pa tad je bilo ljudi lokalnih televizija koliko hoćete, štampanih medija je bilo koliko hoćete, moglo se čuti jedno i drugo. Da. Vi sad imate KTV televiziju iz Renjanina, jednu jedinu lokalnu televiziju na kojoj možete gostovati. Ja ne sjećam se, gostovao sam u zadnjih par godina na televiziji Sunce u Aranđelovcu, ali striktno van kampanje. Kad krene kampanja, onda više toga nema. I nigde više. Dakle, YouTube kanali, KTV televizija, ono što kaže naš narod, spala knjiga. I TV Šabac, moram da kažem. Ja nisam gostovao ni tamo, ne znam. Možda da preporučite. Možda je rešenje. Možda da preporučite. Evo, ja nudim rešenje da ova televizija postane velika televizija. Nacionalna, pa tada, to bi bilo, pa to bi zaista bilo dobro. Gostovke. Ja se verujem da su desiti. Pokojna Dana, Radić, moja prijateljica, bi to zaslužila, posthumno se desi, velika hrabra žena koja je ovu televiziju iznedrila bi bila presrećna, makar od ozgore, da to možda vidi. Ja sam, vaš komentar na anketu? Ja mnogo ne pratim ovakve ankete, jer te ankete su rađene onako kako se rade. Vi ne možete uvijek da dođete do profila, ali to je slika Srbije. Ljudi uglavnom veruju u državu još uvek, iako je država slomljena. I važno je da veruju, jer država predstavlja institucije. Bez jakih institucija nema ni jake države. Ne može jedan čovjek u državi da se pita za sve. Tužna je zemlja u kojoj kad kažete on, svi znate na koga mislim. Znači ovde, jedan čovjek je kazao da veruje državi na čelu sa Vučićem. Ja ću samo da vam kažem kako izgleda država na čelu sa Vučićem koja se bori protiv kriminala. Ta država na čelu sa Vučićem je penzionerima otela 400 miliona evra penzija. Podločim, 400 miliona evra penzija je otela kroz onu otimačinu penzija. Najmanje. A onda je taj broj rastao sve više i više. Samo za 2 meseca, kroz havarije u termoelektrani Obrenovac, kojom su rukovodili nestručni kadrovi Aleksandra Vučića, koje je on birao, ta ušteda je anulirana. Oko 1 milijardu evra iznosi haos koji su ostavili u termoelektrani Obrenovac i u rudarskom bazenu Kolubara. Što je skandalozno što se dešava. Drugi skandal. Pa nikada u istoriji Srbije, jedne poljoprivredne zemlje, se nije dešavalo da ar zemlje u Kruševcu bude jeftiniji nego što je džak veštačkog đubriva. 35 evra je ar zemlje u Kruševcu, možda birate ar zemlje, ne možete da kupite za 35 evra džak veštačkog đubriva. Cena veštačkog đubra je otišla toliko da ga ljudi sipaju kao da sipaju dijamante na njivu. Skuplja je prikolica kojom ljudi dovoze veštačko đubrivo na njivu, nego njiva koju obrađuju. To je država kojom rukovodi Aleksandar Vučić i to je pokazatelj propasti. Gde je tu kriminal? Sigurno se neko ugradio iz vlasti u tu cenu veštačkog đubriva. Nije toliko otišla sirovina. I ako hoćete za kraj, šta je posebno skandalozno kada govorimo o državnom kriminalu? Kada pobrojimo sve ove afere jednu za drugom, vi dođete do jedne frapantne cifre. Da je za 10 godina samovlašća Aleksandra Vučića napravljena šteta
odnosno opljačkano, pokradeno i oteto od građana Srbije 30 milijardi evra. Kad to podelite sa 6 miliona građana Srbije, vi dođete do frapantnih podataka. Kada bi ta imovina momentalno bila oduzeta od onih tajkuna, pink tajkuna Srpske napredne stranke i vraćena u budžet i vraćena građanima, pa ne bi morali da dajemo po 100 i 200 evra mladim ljudima. Mogli bi po 5000 evra svakoj kući da damo. Mogli bi da krenemo od gore Subotice do ovde do Zrenjanina, da kupimo jedno 100.000 krava i da kažemo mi smo država Srbija. Ne znamo šta da radimo s parama, nećemo da ih krademo. Evo vam krava, muzite, dajte tele državi, dajte mleko državi, krava nek ostane vama. Znate koliko je pokradeno para? To je frapantno. Moglo da se uradi milione stvari koji su korisni za državu i građane Republike Srbije, a ne da se deli milostinja ljudima po 100 evra. Ljudi vole kad dobiju 100 evra. To je fenomenalno. Moj brat je presrećan. Živi na selu, dobio 100 evra. Ali, kad on kaže, čekaj, ja sam dobio 100 evra, danas. Ali mi već sutra uzeo 10 puta po 100 evra kroz otetu penziju i kroz veštačko đubrivo i cenu goriva, koja je najskuplja u Evropi. Gospodine Stanoviću, vaš komentar? Pa, pre svega, meni je drago što naš narod razume koliko je država važna, zato što smo i krvarili i ginuli da imamo svoju državu i drago mi je da smo u jednom regionu među retkima koji mogu time da se pohvale. I to jeste nešto što je sjajna strana naše istorije. Ono što je loše je da upravo kroz tu propagandu ljudi su počeli da veruju da bilo koja ličnost, nije bitno da li je u pitanju Vučić, je jednako država. Dakle, u pitanju je uzurpator i čovek koji stoji na vrhu jedne, ajde da kažem, družine koja se bogati enormno ovih 10 godina, otimaju od naroda Srbije, onda tom istom narodu vraćaju siroti, neke sitne pare u odnosu na ono što su im oteli. Nije Aleksandar Vučić država, država Srbija je bila i pre, bit će i posle njega, i ono što znam, da sigurno negde duboko njega najviše boli, to je saznanje da uskoro će i on to shvatiti, se po njemu ništa neće zvati u ovoj zemlji. On bi volao da jednog dana za 100-150 godina imate u Zrenjaninu trg Aleksandra Vučića, bulevar Aleksandra Vučića, industrijsku zonu Aleksandra Vučića, možda jednog dana i vodovod sa čistom pijaćom vodom Aleksandra Vučića, koji ćemo dobiti, naravno, kad smenimo naprednjake, mnogo pre ovoga o čemu pričam, ali neće se to desiti. Dakle, on je čovek koji je obukao evropsko odelo, ajde što je lagao strane zvaničnike sve ovih 10 godina, što sve što je obećao njima nije ispunio, što je izgazio slobodu do neprepoznativosti, što je uništio institucije, što je uvio Srbiju u endemsku ogromnu korupciju, ali smo mi sad došli na jednu prekreticu kao narod i kao država. Upravo ovo što ovi ljudi kažu. Država je ta koja se može i mora izboriti sa kriminalom i korupcijom, ali država, da bi to uspela i da bismo rešili i taj, kao i probleme ogromnih poskupljenja, kao i probleme koji uništavaju našu poljoprivredu, mi prosto moramo smeniti ovu kriminogenu, korumpiranu i nesposobnu vlast. I ta prilika se upravo dešava 3. aprila i još jednom koristim šansu da pozovem sve građane da izađu na birališta u što većem broju i da glasaju za promene, da glasaju za to da se u gradu Zrenjaninu više ne očekuje sa ogromnim nadama da dođe veliki zagađivač na najplodniju ravnicu, da otvori fabriku guma i da vi čekate na radno mesto za male plate, da vas neko izrabljuje. Ako su ono radili vijetnamskim radnicima, zamislite šta su spremni isti ti ljudi da rade vama. To je promena za koju glasamo 3. aprila. Da ljudi znaju da kad se negde zaposle, da će imati pravo i na sindikat, i na obavezno plaćen prekovremeni rad, i da će imati plate koje ne smeju biti ispod prosečne plate u Republici Srbiji. I to se sprovodi jednostavno, zato što u budžetu već sada postoji nova, čak i u ovom opljačkanom, na prednjačkom budžetu. Smo našli svaki cent gde ćemo preusmeriti na plate prosvetnim radnicima, zdravstvenim radnicima, ljudima u administraciji, vojsci, policiji, da će se uvesti red. Kada se samo zaustave besmisleni projekti i korupcija, dolazimo do cifre od preko 2 milijarde evra koje naprednjaci spire višegodišnje,
po nekim procenama i 4 milijarde evra na golu korupciju u ovoj zemlji. A da ne pričam o tome da ti isti, veliki stručnjaci, kako ih Vučić naziva, u suštini su doveli ovu zemlju na ivicu ne bankrota, nego takvog zaduženja koje je nezabeleženo u modernoj istoriji Srbije. Dakle, ta loša demokratska stranka je ostavila dug od nekih 14 milijardi evra, javni dug, čini mi se. 14,7. Sada je taj dug prešao 30 milijardi evra, a kad se realizuju obaveze prema, recimo, Kinezima, on će doći i do 50 milijardi evra duga. Pri čemu, u ono vreme nikom nije padalo na pamet da pređe zakonsku granicu od 45% bruto društvenog proizvoda, oni sada su to prešli odavno. I niko se ne obazire na to što krše zakon, i uopšte nije bitno. Ali ono što ljudi treba da znaju, dolazi vreme naplate tih kredita. I ko će to da vraća? Koja privreda će da to vrati? Kako će ovaj režim to da vrati? I ti Kinezi ili neki drugi investitori, uopšte mi nije bitna njihova nacionalnost, odmah da se razumemo. Sutra će da kažu, ne možeš da vratiš dugove po tim kamatama. E, sad ćeš da mi daš EPS ili deo EPS-a, sad ćeš da mi daš Telekom. E, to. A Zrenjaninci nemaju vodu. I nadaju se da će da rade u Ling Longu za male pare. Razumete? To moramo ljudi da promenimo. I da svako ko je ukrao jedan cent mora da odgovara za to. A ne da se 10 godina priča o imaginarnim, izmišljenim, žutim lopovima, uhapsili su preko 200 članova Demokratske stranke posle 2012. Niko nije osuđen ni za kakvu korupciju, nijedna optužnica se nije donela, ali su ljudima uništili živote. To moramo da zaustavimo. Evo, poslije slušajem Bojica Janošović, konačno oslobođen svih sudskih... Eto. Ima puno takvih primjera. Znači, do 2012. nije bilo kriminala, drugi vraćaju. Ne, mi ne kažemo da nije bilo kriminala. Pričat ćemo, da. Ali ću vas podsjetiti, baš kad smo u Zrenjaninu, kako je uhapšen Goran Knežević, pa je posle ispalo da Goran Knežević je uhapšen i procesuiran bez ikakvog razloga, pa kako je onda Vučić uhapsio Miškovića, da bi on pokazao kako on može najjačeg privrednika, pa jednoga Mišković pušten na slobodi, ništa mu se nije desilo. I tako lažu i varaju narod 10 godina, pričaju da je Đilas lopov i da je, ne znam, oteo 619 miliona evra, što je potpuna laž i besmislica. Razumete? I taj čovek koji je kao navodno oteo te pare, evo, ovi koliko je, 10 godina vlasti, ni jedna optužnica, ni jedne krivične prijave, ništa. Promeni su portire u sudovima, ne sudije i tužioce. A ne, tako je. Pričat ćemo o tome. Idemo na reklame, na polovini smo emisije, vrlo brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklame emisija Bez cenzure, državni kriminal. Gospodine Šaroviću, pitam vas o državnom kriminalu u politici. Ko je na platnom spisku Aleksandra Vučića u opoziciji, u kvazi opoziciji, kako se lepo živi od politike, kako se lepo živi od kampanje, izvolite. Pa, mnogo je tu načina na koje se izvlače pare u kampanji. I ako vi kažete ko je kvazi opozicija, pa kvazi opozicija su svi oni koji izlaze na izbore, koji ne mogu da osvoje onoliko glasova koliko navodno skupe potpisa. Mi smo u onoj prethodnoj kampanji imali neke neverovatne stvari. Znači, imali smo, na primjer, evo da krenemo od ovih kao Pokret Levijatan i Jovana Stojković Živim za Srbiju. Oni su mjeseci nešto dana skupljali potpise za parlamentarne izbore, skupili nekih 3800 potpisa, 10.000 je minimum da bi se izašlo. Predali to Republičkoj izbornoj komisiji, Republička izborna komisija odbacila njihovu kandidaturu jer ne ispunjavaju osnovne uslove. Sud im je dao dodatnih 48 sati, i oni onda za 48 sati skupe, navodno skupe, 6.500 validnih potpisa. Za 48 sati? Za 48 sati, pa jeste, u sve činjenice. Manje. Ljudi, za manje. Znači, nije bitno, oni su u roku od 48 sati to i skupili, i sabrali, i sortirali, i predali. Duplo više nego za prethodnih meseci nešto dan. Dakle, očigledno je potpuno da su oni dobili potpis. Druga stvar zanimljiva. Naprimjer, oni nisu prešli 1%, bili su dužni da vrate te pare koje su dobili od države, nisu vratili pare državi i nisu podneli nikakav izveštaj o troškovima kampanje. Podneta je kao neka prijava od strane Agencije za borbu protiv korupcije,
Ti isti ljudi sad opet učestvuju na izborima ovoga puta kao suverenisti, sa Radulovićem koji ih je dojuče optuživao da su Vučićevi, da su lažna opozicija, da im je Vučić skupljio potpise, sad su oni, Bože moj, zajedno i suverenisti, a država o tome ćuti. Zamislite kako bi Informer, Kurir, Pink, Happy rasturali te ljude da im je to u interesu. Znate, vi imate Radulovića koji je pre nekoliko dana na poklon od Aleksandra Vučića dobio političku stranku. 2017. godine skupili su potpise, predali da registruju političku stranku, uradili su to na pogrešnim obrascima, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu ih je odbilo i to je tako završeno. 5 godina kasnije, na neki volšeban način, ne znam da li ste to uopšte videli, oni dobijaju registraciju na osnovu tih papira od pre 5 godina. Videli smo, da. E sad, ministarstvo kaže, ne, ne, ipak je u redu. Bili ste dobri za referendum, dobro ste odigrali šta treba, odlično igrate i za ove izbore. E sad, pošto Stamatović ima stranku, a vi nemate, a ne može da bude koalicija između političke stranke i grupe građana, evo sad ćemo i vas da častimo sa političkom strankom, pa vi izađite na izbor. To su stvari koje nisu normalne. Kako je, na primjer, Radulović izašao na te prethodne izbore? On ima udruženje građana Dosta je bilo. Udruženje građana. Da bi izašao na izbore, on formira grupu građana Dosta je bilo, koja prikuplja potpise, izađe na izbore. Uzme novac od države za kampanju, šta onda radi? Onda štampa letak koji košta 1,4 dinara, a onda grupa građana Dosta je bilo Saša Radulović, udruženju građana Dosta je bilo Saša Radulović, plati 9 i nešto dinara za distribuciju letka koji košta 1,4 dinara. I tako izvuče skoro 15 miliona. Grupa građana plaća udruženje građana, što je, pa ste ludilo potpuno, pa ne znam, iznajmljuju sami od sebe prostorije, pa sami druge različite usluge koriste i tako dalje. I onda taj čovjek 4 godine prima pare od države na tu grupu građana, mislim da je iznos negde oko 2,5 miliona evra. To je ogroman iznos. Ne podnosi nikakav izveštaj, jer to su dužne političke stranke, a on nije politička stranka, žive u život. Pa kad su onog sirotog čoveka koji je bio poslanik u prethodnom mandatu, znate kad je kao Radulović posle izbornog poraza na predsjedničkim izborima dao ostavku na mesto predsjednika stranke, on je u stvari dao na to udruženje građana, koje nije imalo ništa, koje nema nikakav priliv. A vamo gde su pare, grupa građana Dosta je bilo, tu je sve vreme Radulović. Znači, radi se o ljudima, on kao što je bio stečajni upravnik, kad je imao 10 firmi koje je obrađivo, pa je svoju suprugu, odnosno njenu firmu, angažovao da radi knjigovodstvene usluge, on je stečajni upravnik i u politici. I naravno da je on živo zainteresovan da bude ponovo na taj način u Narodnoj skupštini, ali zanimljivo je da režim o tome ćuti. Vi po tome možete da vidite ko je omiljeni opozicionar. Vi imate Miloša Jovanovića, čija stranka duguje zvanično 1 milion evra, nezvanično 2. Ko ide na izbore? Ko izbore ide? Na koje izbore on ide? Kako oni plaćaju spotove? Kako oni plaćaju bilborde? Kako oni imaju sponzore za kampanju, a nemaju sponzore da izmire dugove? Znači, i to je čovjek koji je redovan gost. Šta je cilj? Na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Cilj je da se uđe u parlament. Koga, dozvolite, i koga to nema ko da pita. Moj najveći problem je što niko neće sa mnom na duel od tih ljudi, od te lažne opozicije. Ja bih voleo i Milošu Jovanoviću, da ovo kažem u lice, i Raduloviću, i Milici Zavetnici, koja bi trebala platu da dobije jednu na Pinku i jednu na Hepiju. Pre podne brani Kosovo i Metohiju na Hepiju, popodne na Pinku. Razumete? Dobro, u čemu znači, je tu? Mnogo ja ne mogu, neki će sad reći, krina. Evo sad iznosi on od ljudima, oni nisu tu. Ja bih, evo ja sve njih pozivam na duel. Ima još mnogo podataka koje nisam izneo. Njih Vučić drži... Iznesite. Pa ne može sve odjednom da se iznese. Ajde jednom da vidimo koga od njih. Dovedite bilo koga od njih u emisiju. Evo, ako pa pristanu, onda, ako pristanu vrlo... Da ih onda... Znamo, napravite jednu emisiju gde ćete reći, evo, zvali smo toga, pa neće. Pa smo zvali toga, pa neće.
Da ljudi znaju da ne treba da im veruju. Da li samo te mahinacije koje ste naveli su dovoljni dokazi da neko Pa mnogo je, ali evo, da ne bude da samo oni. Teledirigovana, ljudi, ili je pojavljivanje na nacionalnim frekvencijama i isto indikator. Ono što sam pomenuo u prvom delu emisije, 2016. godine, Srpska napredna stranka reklame na svim televizijama kidaju po 100 puta. Završi se izborna kampanja, oni predaju izveštaj da na televiziji Happy nisu imali ni jednu jedinu reklamu, iako su spotovi SNS-a išli non stop. Agencija za borbu protiv korupcije, koja je ugašena umeđu vremenu neformalno, uputi njima pitanje, jer su se bunili ovi koji su posmatrali izbore i pitaju, pa čekajte, išli su vaši spotovi non stop, kako je to moguće da niste prijavili u izveštaju o kampanji ni jedan jedini dinar troška. Šta se onda ispostavi? Da je neka fantomska agencija za reklamiranje poslala mail televiziji Happy, poslala spotove Srpske napredne stranke sa nevažećeg maila i rekla, molim vas, budite ljubazni, emitujte po 20 puta dnevno ove spotove u vrednosti od 62 miliona dinara, pa ćemo mi to onda posle izbora platiti. Niko nije pitao za ugovor, niko nije pitao za onu deklaraciju koju vi kao televizija morate imati da bi emitovali spot. Završila se kampanja, nema agencije, znate gde je crv, ništa plus ništa je ništa. Mi imamo drugu situaciju, da na primer SPS koji je bio malo nesposobniji, pa su oni jadni stvarno potpisali ugovor, ali naravno nisu hteli da plate posle toga, oni duguju 70 miliona dinara televiziji Happy već, ne znam, 5, 6, 7 godina. Prolaze kampanje, parlamentarne, predsedničke, oni ne plaćaju, ali nisu u blokadi. Televizija Happy, znate, ne pada im, oni valjda toliko dobro stoje da pola miliona, milion evra ne znači im ništa, ne guraju nikoga u blokadu. To se radi isto i sa drugim televizijama. I sa televizijom Pink, pretpostavljam da se sad radi kad je promenjeno vlasništvo i sa televizijama TV Prva i B92. Nastavit ćemo samo da se nadovežemo, da potpisi, mnogo je međusobnog optuživanja, ko kome skuplja potpise, kako se skupljaju potpisi i tako dalje, tako dalje. Mnogo je priča o tome da se predizborna kampanja koristi za izvlačenje sredstva iz budžeta i da je to jedna vrsta državnog ili paradržavnog kriminala. Apropo, možete se nadovezati, Demokratska stranka je u blokadi, Demokratska stranka je u velikim dugovima. Izvinjam, Srđane, samo još jedan zanimljiv podatak. Naprimjer, Demokratska stranka Srbije, svi podaci u kojima govorim su javni. Vi odete sad na sajt Trezora Narodne banke. DSS je, koji ulazi sad u kampanju, oni su u blokadi za neki 27 ili 29 hiljada dinara. Pazite, stranka koja nema 250 evra i u blokadi je već neko vreme zbog 250 evra, oni ulaze u kampanju. Ljudi, u koju kampanju ulaze? Da čujemo. Velike političke stranke, kao što je Demokratska stranka, kao što je Stranka slobode i pravde, kao što je Nova koalicija, gde je Narodna stranka. To su ipak ozbiljno i velike političke stranke. Nama to što dobijamo od države za kampanju nije dovoljno za podmirivanje troškova, ali mi ne možemo da kršimo zakon i da trošimo više nego što je predviđeno. Mi uvek potrošimo onoliko koliko je predviđeno. Mi nemamo problem da prikupimo potpise. Ja mislim da smo za jedan i po dan skupili 20.000 potpisa juče. Te potpise je nemoguće sakupiti u ravnopravnoj utakmici, ono ne postoji. Srpska napredna stranka je za 16. februara, rezervisala od 14. do 16. februara sve notare, beležnike u Srbiji. Niste mogli ni jednog beležnika da dobijete. Oni su morali svi da čekaju u start mašini kada će veliki vrhovni faraon da smisli da li će skupljati potpise ili ne. Podlačim, za ideološko pozicionirane organizacije kakva je Demokratska stranka, za vrednostno utemeljene organizacije kakva je Stranka slobode i pravde, da imate ljude koji veruju u vrednosti i programe političkih stranaka, nije problem da izađu i daju potpise. I to smo juče pokazali. To smo pokazali i prekjuče. Problem je za ove male stranke, satelitske stranke o kojima je govorio gospodin Šarović. Eksplicitno je dokazano da su na Novom Beogradu skupljeni potpisi za određene političke grupacije. Ali eksplicitno. Meni je skandalozno. Za koje, recite? Treba ih imenovati u svakoj prilici. Dve već ne postoje, ovi Leviatani također su dobijali tada potpise, znači,
ali šta hoću da vam kažem? Kako stojite sa pokretom slobodnih građana za koji su isto tvrdili da su im potpisi skupljali druge? A oni su sa vama u koaliciji. Na sreću ovoga puta ja vam garantujem da su potpise prikupili Stranka slobode i pravde, Narodna stranka, Demokratska stranka, sopstvenim kapacitetima sa trećinom snage. 20.000 potpisa bez angažovanja, pa da jedne polovine Demokratske stranke, nije bilo potrebe za time da iscrpljujemo ljude. Bez potrebe da se tu takmičimo sa velikim brojima. Mi smo, verujte, ove potpise prikupili sa takvom lakoćom, sa takvom verom ljudi da će glasati za Demokratsku stranku, da nam nije bio potreban ni četvrti, ni peti, ni bilo ko drugi u toj grupaciji. Ali šta hoću da vam kažem? Šta je tu problematično? Problematična je sledeća stvar. Kako neko može da se zove pokret suverenisti Srbije, a onda izađe na referendum koji se ne održava na celoj teritoriji Republike Srbije? O kom on suverenitetu govori kad priznaje Vučićev lažni referendum koji se ne održava na teritoriji Kosova i Metohije? O kakvom on suverenitetu priča? Da li znate da se ni ovi izbori neće održati možda na Kosovu? Izbori su jedna stvar, ali referendum o promeni Ustava je druga stvar. Član 8, 8. član Ustava Republike Srbije kaže: teritorija Republike Srbije je nedeljiva, granice se nepromenjive. Granice Republike Srbije mogu se menjati isključivo po proceduri koja se koristi za promenu Ustava. Znači, ovo je bila tehnička i generalna proba Aleksandra Vučića za promenu granica. Jer ako mi pristanemo da pod ovakvim uslovima menjamo Ustav, onda ćemo po tom sada nekom paralelnom sistemu menjati i granice. I to je u stvari zamka koju je Aleksandar Vučić bacio nekim određenim političkim strankama koje su svesne toga učestvovali na referendumu. S druge strane, ono što građani moraju da znaju, ne dešava se kriminal u kampanji. Podlačim, za velike političke stranke taj novac iz budžeta nije mamac da učestvuju na izborima. To nas ne interesuje. Ali neke političke organizacije, kao što su Zavetnici, kao što su Levijatani, oni dobijaju, pogledajte samo šta njihovi osnivači imaju u Agenciji za privredne registre. Pogledajte firme koje se vode na njih i pogledajte ko su im poslovni partneri. I tu samo izanalizirajte koliko poslova su dobili bez tendera od javnih preduzeća. Ko prodaje limove iz te i te firme, ko prodaje gvožđe, ko prodaje čelik, ko za koga radi. Ko kopa ugalj u Kolubari, ko ima kamione na autoputu koji se sada gradi, najskuplji autoput u istoriji ljudske civilizacije od Pojate do Preljine, gde će, pazite, odgovorno tvrdim, to je sada sledeća velika afera o kojoj ću pričati narednih dana i narednih meseci. Autoput Pojate Preljina treba da se izgradi. Ja sam Kruševljanin, meni je savršeno da idem autoputom od Kruševca do Pojata i do Beograda i da stignem mnogo brže nego što sam sizao, da mogu do Čačka da stignem za sat vremena. Ja sada do Čačka putujem 3 sata 90 km, dok prođem pored Kraljeva, obilaznicu oko Čačka, ma prođe i haj vremena da se stigne. Kad se napravi autoput, ja ću stizati do Čačka za manje od sat vremena. Ali šta je problem? Mi smo rukovodili ovom zemljom. Mi smo imali odgovornost za upravljanje ovom zemljom. Autoput od Pojata do Preljine je za vreme mandata Borisa Tadića 2011. godine ugovaran sa azerbejdžanskom firmom Azvirt. Cena tog kredita je trebalo da iznosi 475 miliona evra. Vršen je strahovit pritisak da se ne pristane iz vlade i određenih političkih struktura da nikako se ne plati više od 451 milion evra. Zbog 24 miliona evra taj autoput nije napravljen, je procenjeno da će građani kazati da je to mnogo skupo. Tih 471 milion evra se odnosi na izgradnju autoputa zajedno sa otkupom zemlje. Sadašnja vrednost autoputa od Pojata do Preljine bez otkupa zemlje je prevazišla cenu od 1.500.000.000 evra. Pazite, to je tri, ajde da uzmemo u obzir da je poskupeo građevinski materijal, da je poskupeo nafta, da su poskupele strukture koje se koriste za proizvodnju asfalta. Ali da li je moguće da... Pa nije toliko poskupelo. Pogledajte autoput koji se gradi od Rume do Novog Sada. Frapantna je cena. Pazite, frapantna je 600 miliona evra za 40 km autoputa. 15 miliona evra po kilometru. Podzemni autoput. A to je samo predračun šta će biti do kraja, to Bogota zna. A sad, kad bih imao vremena da vam pokažem fakture
i šta se fakturiše, po kojim cenama, na deonici puta, od Pojata do Preljine. I kad bih vam pokazao čije su fotografije, čiji su kamioni i ko sve radi, vi biste se frapirali. Od kriminalaca koji su napali Borka Stefanovića u Kruševcu, pa nadalje. Kad smo već kod kriminalaca koji rade za državu ili kad već govorimo o državnom kriminalu, Amerika je stavila pod ekonomske sankcije dvojicu ljudi koje Srbija vrlo dobro zna. To su Radojičić i Veselinović. Radojičića smo videli čak da i na galeriji Narodne skupštine Republike Srbije, što je takođe jedna vrsta političke poruke. Šta to videli govori? Videli smo ga i na jahti Pacolija. Dobro, ovo je u državnoj instituciji. Znači, šta to govori o Srbiji i kakva je to poruka iz Vašingtona? Pa to je, kako da vam kažem, dosta ljudi je postavljalo pitanje slično i ja mogu samo da kažem moje mišljenje na osnovu i nekih iskustava koje sam imao dok sam bio naš diplomat u Americi. Mislim da je tu jasno da je, što se tiče međunarodne podrške ovom režimu, isto džemper počeo da se para. I mislim da to svi znaju, možda su, verovatno su znali i ranije, ali su možda, pretpostavljaju, imali interese da o tome ćute. I sada se o tome sve glasnije govori i ceo svet sve više uviđa da mi imamo posla sa jednim, u velikoj meri, nekontrolisanim autokratom, čovekom koji se okružio sa gomilom ljudi koji su sve bogatiji i čija je ruka duboko u narodnom džepu. Tako da te sankcije uvedene od strane Ministarstva financija SAD za Radojičića i Veselinovića, mislim da su tek početak. I to je i poruka Aleksandru Vučiću da je proces počeo, da će se utvrđivati svačija odgovornost. I mi ne treba da razmišljamo mnogo o tome šta će Sjedinjene države ili bilo koja zemlja da uvode prema našim građanima. Mislim da je to velika sramota za našu zemlju. Zato što to pokazuje da mi kao država od strane ove uzurpatorske vlasti nismo u stanju da sami procesuiramo, istražimo i proverimo sumnje za poslovanje ljudi poput Radojičića ili Veselinovića, a ima ih mnogo više, a koliko čujem, najavljuju se uskoro i nova imena. Tako da u tom smislu naša sramota je što bilo koja strana država uvodi sankcije, ajde tako kažem, stavlja na crnu listu bilo kog našeg državljanina, dok naše tužilaštvo i naša državna tužiteljka, gospođa Dolovac, je ponovo nestala u akciji, kao i ostalo naše uzurpirano. Zar se ona ikad pojavljivala, osim na reizboru, da, na položaj zakletvu? Na sretenje da vidi da će da dobi. I moram da kažem, i to, i mnogo mi je žao. Kao mrbot onaj koji izlazi jednom godišnje. Jeste, jedna od grešaka isto je i to što sam i ja lično u Skupštini kod njenog prvog izbora govorio u superlativima na osnovu njene profesionalne karijere, koja je zaista bila impozantna. I tada sam govorio da je ona žena koja je izuzetan tužilac, da ima izuzetne moralne, profesionalne kvalitete. I strašno mi je žao, ne zbog sebe, nego mi je žao zbog Srbije, što smo dobili tužiteljku koja je u stvari nestala, krije se i ne želi da procesuira brojne. Ovde je samo delić pomenuta afera koja je opterećuje ovu vlast. Ali sve, ponavljam, sve to staje 3. aprila. Ja, i imamo šansu da Srbija, ujedinjena Srbija pobedi, građani, naroda se ujedini protiv uzurpatora, kriminalaca, novih bogataša, nove naprednjačke elite. Ja ću vam reći, apropo ovoga što je Srđan spominjao. Pazite, ovo vam je samo jedan primjer. Vučić je hteo da demonstrira silu i da kaže, evo, za 3 sata smo skupili 58.000 potpisa podrške za našu parlamentarnu listu. I pojavilo se par fotografija kako su jadne ljude koje inače maltretiraju, pritiskaju i ucenjuju iz javnih preduzeća naterali noću da idu da potpisuju za njih. Samo par fotografija. Samo da bi ujutru, koliko su alavi, da pokažu silu i snagu, evo vidite, 58.000 potpisa imamo, sve ljude naterali na pripremljenim spiskovima. Ja osnovno sumnjam da je to i muljanje i da su prikupljali i mnogim drugim, evo recimo, ja ne znam da li iko od vas vidio SPS koji skuplja potpise. Ste videli negde SPS da se prikupljaju potpise? Nema nigde. Jeste videli negde Savez vojvođanskih Mađara da skuplja potpise? Nema. Znači, da ne govorim sada što kaže Šarović, ova Vučićeva lažna desnica, lažna opozicija. Dakle, i šta se desi? Šta je odgovor bio građana? Šta je odgovor naroda bio? Dan i po 20.000 potpisa, bez jednog poziva, bez bilo kakvih pritisaka,
pošto i da hoćemo, ne možemo. Dobro, pozivaj, valjda bilo da, pritisaka, morali ste ih pozvati. Ne, pozvali smo samo na osnovu objava na Facebooku, na Twitteru. Ne, nisu ljudi pozivani ono telefonom da dođu, razumete? To odgovor Srbije ovom režimu je dosta je, prekardašili ste. Dosta nam je pljačke, lošeg života, nestabilnosti, nesigurnosti. Hoćemo da živimo normalno kao ljudi. To što smo za dan i po, bez ikakvih, kako da kažem, stranačkih angažovanja, stranačkog napora u smislu naših ljudi mobilizacije, dobili takvu podršku građana na kojoj smo neizmjerno zahvalni, je odgovor upravo njemu. Pazite koliko mu se vratilo kao bumerang. Hteo je za noć da ima 58.000 potpisa, dobio je za dan i po redove ispred opozicionih partija u okviru Ujedinjene Srbije, koji su pokazali, lupili takav šamar ovom režimu. Ja ih pitam sada, gde su vaši redovi, gde su vaši potpisi, gde su vaši silni ti ljudi za koje tvrdite da mnogo vole i ljube Aleksandra Vučića? Gde su oni? Nema ih. Evo, nego morate ljude da terate, da ih ucenjujete. I to je Srbija videla. I Srbija time i kaže da je zrelo za promenu, da je zrelo za drugačiji život i da je zrelo za promene iz korena. Samo jedna anegdota sa ovih mesta gde se skupljaju potpisi. Dolazi televizijska ekipa da snimi ljude koji daju svojom voljom potpise, niko ih tu nije doveo na silu. Gospođa ima 84 godine i pomera se sa nekom stoličicom koju se na vreme rasklopi, malo sedi, mi je zamolimo da uđe preko reda, ona kaže neću. I sad pita televizijska ekipa, što ste došli, hoću da promenim komšiju. Sada, kako promenite komšiju? Moja adresa je Andrićev venac. Ja živim u Beogradu na Andrićevom vencu već 84 godine i hoću da promenim komšiju Aleksandra Vučića koji živi, uzurpira onu kuću tamo već 10 godina. Kako ćete sprečiti, kad već govorimo, kažemo, država kriminalu, kako ćete sprečiti plaćanje glasova, odnosno potkupljivanje birača? I gospodin Borko Stefanović i ja... Mene je zaboravio, nema veze. Ne, ne, ne. Kad već govorimo kad ja moram nije veli lako. Voditelj župi, jedan župi, drugi župi. Njega čuvam za kraj. Pa krenuli smo od vas. Evo kako vi uterujete demokratiju. Čekaj, sam ja pogledao. Ima još jedna stvar, ajde samo koga još mislim da ne treba zaboraviti. Naprimer, zanimljiv slučaj... Može da mi odgovori na pitanje samo? A može posle. Pa ne, može, ja vodim emisiju, ne vi. Odgovorite mi. Stvarno da ja odgovorim zbog voditelja. Odgovorite mi. Pa izbog gledalaca, mislim. I gospodin Borko Stefanović i ja smo bili narodni poslanici 2014. godine, kada smo zajedno u okviru novog seta izbornog zakona pisali amandmane. Ja sam predlagao nekoliko novih krivičnih dela u oblasti izbornog zakonodavstva. Iznošenje praznog glasačkog listića sa biračkog mesta je krivično delo koje ne zastareva i za koje se propisuje 3 godine zatvora. To znači da za to krivično delo može da se odgovara i za 20 godina. Ako se dokaže da je čovjek iznao prazan glasački listić, da bi se u nekom sedištu neke Srpske napredne stranke popurio, da bi se nekom drugom čovjeku dao da uđe, da ga ubaci, a da ponovo iznese napolju, što zove bugarski voz. Drugo krivično delo, za koje sam tražio da se propiše kazna zatvora od 5 godina, je unošenje popunjenog glasačkog listića na biračko mesto i njegovo ubacivanje u kutiju, a iznošenje praznog. Kupovina glasova je već sada, po sadašnjem krivičnom zakonodavstvu, krivično delo. Nemoguće je da vi sprečite to da ljudi sada nose džakove praška, da vidite već neke konditorske fabrike i već prave proizvode u ambalaži Srpske napredne stranke. To je sve potkupljivanje birača. Na to je nemoguće uticati. Ali na što je moguće uticati? Ne dozvoliti na biračkom mestu, u Sjenici, Novom Pazaru i Tutinu, da izlaznost bude 90 ili 80% kao na referendumu. Ne dozvoliti da na Ubu, gde je Darko Glišić, bude izlaznost 80%. Ne dozvoliti da u Raškoj može da glasaju ljudi bez ličnih karata i da prete onim čuvarima kutija da mora da odu uveče, znači ujutru u 7 sati kući, da im se da 50 ili 10 evra ili 200 evra ili im se udari šamar da se oteraju. To treba sprečiti. Tu se čuvaju izbori. Izvinite, samo što da završim. Ne, ali da je prava izlazost, a ne lažna izlazost. Krađa glasova dan izbora. Ovde se izbori kradu mnogo pre nego što se otvore glasački kutije. Počeo sam sa vama, želim da završim. Dakle, nastavite niz. Evo samo da se osvrnem na ovo što je govorio gospodin Milivojević. Ja ne znam zašto bi ovaj prvi koji iznese glasački listić ko započne ceo niz, što bi on dobio 3 godine zatvora, a ovi posle što nastavljaju 5.
odmah ćemo objasniti. Zavisi taj ko... i unosi i iznosi. Znači, on radi Bakrevića, ne, ne, ne. On nastavlja niz. Radi Bakrevića, ovaj je kolovođ, ovaj prvi je kolovođ. Zavisi kog je zaokružio. Da. E, kolovođ je u kombiju. Dakle, ima tu sad još neke stvari, ali ajde da se dotaknemo malo. Ima tu još lažne opozicije. Nije lažna opozicija samo na ovom patriotskom takozvanom krilu. Ima lažne opozicije i kod vas. Ja mislim da je i predsjednik Demokratske stranke, nekadašnji Boris Tadić, sada apsolutno lažna opozicija. Da tu ima još nekih visokih funkcionera. Da, na primjer, evo Zoran Živković je jedno vreme bio i predsjednik Vlade Republike Srbije. Dakle, čovjek koji ima ogromnu moć. On je izašao na prethodne izbore. Ja mislim da je apsolutno jasno da i njemu Vučić dao potpise, skupio navodno preko 10.000 potpisa na izborima. Njegova koalicija, dakle dve političke stranke, Živković, Nova stranka plus Zeleni, dobio 7.000 glasova. Pa čak i Levijatan dobio duplo više glasova u Srbiji, po 3.218.000 glasova. Toliko je ljudi izašlo na izbore. Živković je u koaliciji dobio nešto preko 7.000 glasova i taj čovjek i dalje ide, on sad pravi koaliciju s Tadićem, on nešto smatra, on daje izjave, on je na televizijama. Dakle, to su ljudi koji moraju otići u političku prošlost. To su ljudi, nema razlike za mene, između zavetnika Miše Vacića, Zorana Živkovića i Borisa Tadića. Oni su sad u službi režima Aleksandra Vučića. Oni zagađuju medijski prostor, oni zagađuju politički prostor, oni su tu da izvrgnu ruglu svaki eventualni dogovor. Dakle, treba biti pošten, pa žigosati, bez obzira da li je neko demokrata, da li je na ovom patriotskom krilu. Ljudi, Vučić ne dozvoljava ni jedan glas da se baci. On je formirao POKS. Jer vidi, po istraživanjima, uvek jedan deo građana je za obnovu iz ovih ili iz onih razloga. Ja ne ulazim u to. Ali oni bi volili kralja, volili bi monarhiju. I onda on kaže, po ovih 2-3% glasova, što to da se baci? Ajde lepo, ja sad uzem svog poslanika sa svoje liste, Žiku Gojkovića, koji je 4 godine, od 2016. do 2020. glasao za svaki zakon Ane Brnabić i Aleksandra Vučića. E sad ćeš ti da budeš opozicija, pa ću ti dati pare da napraviš odbore širom Srbije, pa ću da ti skupim potpise, pa ću da ti finansiram kampanju. Evo nešto zanimljivo za POKS. Zabranjeno je po zakonu o finansiranju političkih aktivnosti da firme koje rade poslove s državom, koje učestvuju na tenderima, koje dobijaju novac od države, ne smeju po zakonu da daju priloge političkim strankama. Žika Gojković preda lepo čovjek izveštaj, mislim negde oko 45 miliona dinara je sakupio u kampanji. Pazite, stranka koja maltene ne postoji. Među preduzećima koje su davale pare, firme koje rade s državom, Agencija za borbu protiv korupcije ne reaguje. E sad je Vučić rekao, aj malo ja to da podelim, pa pola ću dati ovome Milošu Jovanoviću da malo njega pojačam, pola ću dati ovom učenom Bošku Obradoviću, koje time, ja mislim, ritualno političko samoubistvo izvršio sad, ne znam, 5 miliona evra da mu da Vučić za kampanju, da mu da sve termine ovih meseci nešto dana do kraja izbora, pa ne može jadan, ja mislim, da pređe 1,5%, ali je problem što oni spoje onda te ljude koji neće na televiziji ozbiljnoj, gde veliki broj ljudi, da ne mislite sad da vas omalovažavam, ali ovde će gledati 50-100 hiljada ljudi. Na RTS-u Pinku, pa to bi gledalo 1,5 miliona. Da. Znači, verujte da meni negde čeznem za tim da se nađem sa nekim od njih i da takve stvari, ja mnogo toga ima. Evo, znači, to su... evo, obećavam da ću se svojski potruditi da vas spojim makar sa nekim od njih. Sa bilo kim, sa Živkovićem, sa Tadićem, sa Radulovićem, sa ali... Žikom Gojkovićem. Sa... Trudimo se da imamo takav sadržaj. Idemo na reklame, onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Završni deo emisije Bez cenzure. Polako privodimo kraju razgovor o državnom kriminalu. Gospodine Milivojeviću, javna preduzeća od strane građana percipirane su kao dobar instrument za izvlačenje budžetskih sredstava. Ako govorimo o
Srbijagasu, ako govorimo o EPS-u, ako govorimo o Telekomu. Kako to sprečiti, kako promeniti zapravo politiku javnih preduzeća? Pod mafijaškim režimom Aleksandra Vučića javna preduzeća su ratni plen. I ono više ne pripadaju građanima, već lično pripadaju mafijaškoj organizaciji kojom rukovodi Aleksandar Vučić. On se prema tim preduzećima ponaša kao prema nečemu što je osvojio kao ratni plen i posle njega to može i da ne postoji, njega to ne interesuje. Može da umre, da ne postoji, da propadne. Bitno je da on iz tih javnih preduzeća crpi finansijsku snagu. Pljačka javnih preduzeća je besomučna. Ako me pitate kako to sprečiti, to je veoma jednostavno. Ovde se sve predstavlja kao veoma komplikovano. Prvo, profesionalizovati menadžer koji upravlja javnim preduzećima. Ne može politički kadar da upravlja javnim preduzećem koji predstavlja opšte dobro, tačka. I tu se podlači crta. Znači, nikada više partijska elita da odlučuje ko će upravljati kojim javnim preduzećem. I da to bude partijski plen koalicije. Konkurs, direktor, nadzorni odbor, finansijski izveštaj na svaka tri meseca, gubitak, hvala, doviđenja. A ne mi da čekamo da Grčić utera blato i jalovinu u termoelektranu i da ona ne radi, da se zapali bager od nekoliko desetina miliona eura, pa tek onda da ga neko smeni, a prošli su konferencije za novinare u organizaciji Demokratske stranke, Stranke slobode i pravde, Narodne stranke, Vere, ljubav, nada, gde se ukazivalo šta se dešava u javnim preduzećima. To je prva stvar koja je veoma važna. Druga stvar koja je veoma važna, državni revizor je državni revizor. Postoji nezavisna revizorska institucija, nezavisne revizorske kuće koje treba da proveravaju paralelno poslovanje javnih preduzeća. Treća stvar, šta ima da se oglašava u javnom prostoru onaj koji je monopolista? Šta ima da se oglašava u partijskim glasilima EPS? Šta EPS reklamira u Informeru? Šta ima da čestita novu godinu EPS građanima Srbije kad meni stigne čestitka svakog prvog mesu sa frapantnim ciframa? Ja sebe smatram nekim kakvim takvim intelektualcem koji je završio neki fakultet u vreme kad se fakultet završavao, a nije se kupovala diploma. Ja vam garantujem sad da ustane neki najbolji elektroinženjer, Nikola Tesla. On ne bi znao da rastumači šta piše na onom računu za struju. Ne bi znao da izračuna koliko treba da plati utrošenu struju. Nikako je do te cifre došlo. Ovde se ljudi kažnjavaju kad troše struju. Što više trošite, više skuplje plaćate. Ulazite u neku ovakvu tarifu, onakvu tarifu. Pa valjda je meni kao proizvođaču cilj da teram potrošača da troši, da plaća po razumnoj ceni. Tako je, i šta imam deficitarna još? Roba onda i šta ne. Još imam? Šta je struja? Struja je deficitarna roba. Pa u nekim periodima. Pa ovde, da mi živimo u Sahari i da SNS na vlasti, pa i pesak bi bio deficitarna roba, verujte mi. Kod njih je sve deficitarno čega je bilo izobilju. Ovde samo još ne postoji porez na vazduh i porez na disanje. Sve drugo su oporezovali. Ovde sve deficitarno, čime oni upravljaju. Ovde pamet najdeficitarnija u tom kadru i obrazovanje. Ali, samo da završim. Naravno. Znači, veoma je važno da građani 3. aprila znaju da glasaju da li će javnim preduzećima upravljati Mića Grčić, vlasnik pečenjare, ili neki obrazovani kadar koji je za to sposoban i ume time da rukovodi. Moraju da znaju, 3. aprila odlučuju da li će svoje resurse poveriti nekome koji je nesposoban ili nekom ko treba te resurse da oplodi, da ih uveća. To mi je vrlo prosto. Pođite sada da posmatrate ove koji su predali listu. Da li bi vi slučajno sada da morate hitno da odete iz ove emisije i da vam je tu vaše dete? Smeli da ostavite dete Nemanji, Borku, meni i ovde sedi Vulin? Ja svoje dete ne bih smeo nikada da ostavim Aleksandru Vulinu. Nikada. Da ga čuva ni 5 minuta. On bi izgubio, kao što je izgubio Kosovo i Metohiju, tako bi izgubio i dete. Ja bi se potresao zbog toga. Znači, o tome se odlučuje. Ko će čuvati našu decu i ko će brinuti o našim resursima? Eto toliko. Gospodine Stefanoviću, takođe, tema vaše stranke je bio Telekom Srbije. Vi ste objasnili šemu kako milioni i milioni evra nestaju iz budžeta Srbije i završavaju privatne džepove. Jeste, mi smo ne samo tu, nego i recimo na primjeru EPS-a i na mnogim drugim mestima i Kolubare i mislim velikim sistemima ukazivali smo na ogromnu korupciju, otkrili smo i ogromne budžetske uplate koje su se vršile bratu premijerke Ane Brnabić, takođe i bratu Darije Kisić, ministarke. I kao što vidite, nikakvih promjena nije došlo u smislu, one su i dalje svi na pozicijama u Srpskoj naprednoj stranci, zato što
za pretpostaviti je da deo svih tih, svog tog novca koje se otima iz javnih sistema i iz javnih preduzeća i od građana Srbije završava u stranačkim džepovima ili u džepovima ljudi koji su u samom vrhu te stranke. Zato što većina naprednjaka, ja sam siguran, članova Srpske napredne stranke, a naročito njihovih birača, to nisu ljudi koji su na bilo koji način se okoristili o sve to. Oni u stvari sa nadom gledaju da će im gospodar Vučić udeliti neku mrvicu sa svog stola, ali ta nada sve tanja. I odgovori onih ljudi koji su nekad sigurno glasali za SNS sada su drastično opali u pozitivnom smislu. Dakle, naravno i Telekom, i EPS, i mnogi, svi veliki sistemi moraju se profesionalizovati, moraju se sve ove afere istražiti. Za tako nešto je potrebno zaista pravo nezavisno tužilaštvo i potrebno tužilaštvo za visoku korupciju funkcionera koje će imati svoju policiju. Zašto je to važno? Zato da ne bi budući taj tužilac morao da zove bilo kog ministra policije i da moli da mu se obezbedi policija da bi nekog uhapsio. Nego da ima sopstvenu policiju, da ne mora ni jednog političara da pita, nego da samostalno radi i sprovodi zakon, to jest u ime države da goni one koje optužuje, prvo osumnjiči, a onda optužuje za krivično delo. To je nešto što mislim da je mač, a istovremeno i štit države. I to je ono što mislim da narod Srbije, građani Srbije očekuju da se desi nakon 3. aprila. Naravno, potpuno drugačiji ekonomski model, potpuno drugačiji pristup poljoprivredi. Mi moramo kompletno da promenimo sistem. Vi vidite, ova vlast, ne samo što je u Srđanu pravu što bi i od peska napravili deficitarni proizvod u Sahari, oni su uspeli preduzeća koja su zbog svog prirode, svog monopolskog položaja na tržištu, su napravili gubitaše. Tako da su napravili od Telekoma gubitaša koji ima 2 milijarde evra duga, ali nema duga da kupuje privatne televizije i time u stvari drži partijsku porodicu na okupu i pere novac. Građana Srbije. To nije privatna kompanija. To vam je isto kao kad neko kaže, pa da, ali evo, ja sam siguran, recimo, par sugrađana ovde koje ste anketirali i kažu meni Vučić daje penziju. Ne daje vam Vučić penziju. Vi ste penziju zaradili, to je vaša imovina. I ne daje vam on penziju i ne može da vam ukine, ne može da vam smanji. Ne sme da vam smanji. Vlast posle 5. oktobra je vratila, ne znam, 12 penzija koje Miloševićev režim nije platio. Nije 24 poljoprivredne penzije, 19 dečijih dodataka. I plus staru deviznu štednju koja je, kao što znate, opljačkana. 10 milijardi maraka. Znači, hoću da vam kažem, postoji mogućnost kada se sprovodi zakon, kad se brani država i kad postoji odlučnost da se brani ta država i njena budućnost, a ne ovako. Prosto, javna preduzeća, naročito nekoliko, ajde da kažem, desetak tih preduzeća su kičma Srbije. One su, recimo, ajde da kažem, EPS, Kolubara, svakako Telekom, Željezara, Bor i tako dalje, Smederevo, koje su sada dati kineskim kompanijama i sada Vučićev režim da bi zaštitio dil koji su napravili s kineskim investitorima, ne sprovode ekološke standarde i ljudi se guše. Ljudi masovno umiru od raka u tim sredinama. O tome niko ne govori. Zato što je bitno bilo što pre prodati naše porodično srebro, bilo kom, nije nebitno ko je investitor, da li je Rus, Kinez, Amerikanac, uopšte mi nije važno. Onaj ko naplati kilometar autoputa u Srbiji, 6 puta više od tržišne vrednosti, ili onaj koji dovede Rio Tinto da kopa u Srbiji bez obezbeđivanja ekološke zaštite, uz izvesnost da će zagaditi nebo, vazduh, dakle, vodu, zemlju, u našoj zemlji za 10 generacija, taj nije za mene ni Australijanac, ni Britanac, ni Amerikanac, ni Rus, ni Kinez. Taj čovek, ta osoba i taj biznismen je pod osnovanom sumnjom da je korumpiran od strane i u korupcionaškoj šemi sa Vučićem i drugo, ta osoba ili ta kompanija je neprijatelj budućnosti Srbije. Okupator. I uopšte nije bitno, da, ili okupator, nije bitno koje su nacionalnosti. Gospodine Šaroviću, javna preduzeća, često se, ciklično se govori o restrukturiranju tih preduzeća, o profesionalnom menadžmentu. Imali smo profesionalni menadžment, mislimo, u Železari, pa su napravili 100 miliona evra duga. Kako odsprečiti taj državni kriminal? Pa imali smo mi formalno profesionalni menadžer tamo i Bori Majdanpek, pa tu je bukvalno država platila milijarde tokom prethodnih 20 godina i videli ste da oni maltene ništa nisu ni proizvodili.
Sad odjedan puta kad su došli Kinezi, sad ima mnogo više zlata, sad mi otkupljujemo svoje zlato koje je nestajalo, ko zna gde i ko zna na koji način. Ja se tu ne bih složio sa Srđanom ili Vojevićem, ja ne mislim da može to kao mi ćemo konkurs. Ja mislim da je tu u stvari ključna reč odgovornost, da se zna ko je koga predložio i da je ono što je još bitnije od te odgovornosti javnost rada. Mi imamo situaciju da vi sada ne možete da dođete do podataka. Da vama, na primjer, Goran Vesić u Beogradu neće ljudima za koje formalno radi, građanima Beograda, da kaže koliko je koštao onaj spomenik Stefanu Nemanji. Pa ste, to je ludilo. Da li je 20, da li je 30, da li je 50 miliona evra, da li je... Mi to ne znamo. Oni su stavili oznaku službena tajna, iako je to očigledno kršenje zakona. Dakle, ne možete vi proizvoljno reći za šta god vam padne na pamet, nego imate veoma stroge zakonske uslove kako se to radi. Niko ne reaguje. Mi nemamo institucije kada bi mogao svaki građanin da dođe do svakog podatka. Nije odgovor ni zakon o javnim nabavkama. Imamo i sad kao neki zakon, ali se crtaju. Znate, kad se nabavljaju Škode, oni kažu mora da bude od 1950 do 1955 kubika. Pa mora da bude taj i ta nijansa boje koji oni imaju u svoji paleti. Pa međuosovinsko rastojanje, to i to. Iako takvi uslovi nisu opravdani ni na koji način. Znate, Vučić, da se vratimo na početak, on je zapravo taj svoj veliki politički uzlet i napravio kada je uhapsio Miroslava Miškovića. Miroslav Mišković je, na primjer, kupio od grada Beograda Sava centar. Sava centar je pre toga procenjen na neki 107 miliona evra, a on ga je kupio za 17-18. Znači, samo na tom jednom poslu 90 miliona evra je oštećen grad Beograd. Što čega je mogla biti napravljena, na primjer, kanalizacija u Borči, koje nema i koja se obećava već godinama. Beograđanka, simbol Beograda, na stranu što je simbol, ali to je zgrada u najužem centru grada. Kvadrat je prodat po 450 evra. Da li biste vi prodali kvadrat bilo kakve straćare u Kralja Milana za 450 evra? To je način kako se pljačka. A još gori primjer je PKB. PKB je prodat. Znači, PKB je imao hiljade hektara zemljišta. 27 hektara. Najboljeg poljoprivrednog. Imali su ogromne, tamo Grocka, ogromne plantaže voća koje su sad potpuno ruinirane. Tada je Vučić govorio da će doći Arapi da nam pokažu kako treba da se bavimo poljoprivredom, ali pazite da zanemarimo farmu krava muzara. Imali su, mislim, oko 9000 krava u to vreme, ne znam koliko teladi, ne znam koliko svinja, kapacitete za preradu mesa. Da ništa to nije postojalo. Da je bilo samo zemljište. Kad podelite prodajnu cenu, prodato je hektar zemljišta po 3000 evra. Ljudi, u Beogradu. Sada će grad Beograd otkupljivati to zemljište za mnoge druge namene, za autoput, za obilaznicu, pa će plaćati mnogo skuplje. Svoju zemlju. Dakle, razmere pljačke su ogromne. Šta je najveći problem? Možemo ovde 3 dana i 3 noći ili 30 dana i 30 noći pričati o tome. Vi sutra da hoćete, govorio je Borko Stefanović, specijalni tužilac, vi sutra da hoćete da uhapsite Aleksandra Vučića. Donela skupština. Donela Narodna skupština, skupština grada, ovi ili oni. Njega manje više nema nigde. Jedina afera zbog koje sutra možete uhapsiti Aleksandra Vučića su pokloni koje dobije od stranih diplomatskih konzularnih predstavnika, stranih firmi, a koje je ukrao suprotno zakonu. Zlatna kamila, o kojoj sam ja govorio, koji je ukrao, ljudi, video snimak gde dobija zlatnu kamilu, imam fotografije, čovek prijavi Agenciji za borbu protiv korupcije da je plastična kamila vrednosti 400 dinara. Kofer onaj u kome je dobio zlatnu kamilu košta nekoliko stotina ili nekoliko puta hiljada više od onoga što je on prijavi. Sutra zbog toga može. Dobio je sliku od Šejka Bin Zajeda, svog velikog prijatelja, koja vredi preko 100.000 evra. Prijavio da se radi o umetničkoj slici vrednosti 700 dinara. Idite kod Kineza, nađete platno, prazno, belo, bez ičega dalje. Ne možete ga naći za te pare. E sad,
Ako sutra se promeni vlast, vi, Vučiću, ne možete ništa ni za Beograd na vodi, koja je ogromna pljačka. Ogromna pljačka. Preko 100 hektara najboljeg, najskupljeg gradskog građevinskog zemljišta dato zajedničkoj firmi. Dve trećine ima arapski partner, trećinu ima Srbija. Srbija platila raseljavanje, ono gde kaže narkomani, pacovi, žabe i tako dalje. Srbija platila komunalno opremanje. Ovi ljudi prodaju, hvale se time, kažu kvadrati po 10.000 evra. A firma po završnim računima i 2021. i 2020. godine u gubitku. Oni rasprodaše stanove, zemlja otišla u nepovrat, kad se svede račun, mi ćemo zaraditi 30% od ničega. Ne čak ni od ničega, nego od minusa koji će biti 40, 50, ko zna koliko miliona evra. Još ćemo plaćati. Ali nećemo moći opet zbog toga Vučića da strpamo u zatvor. I onda on izađe na televiziju i kaže, evo recite šta sam ja ukrao. Mene zanima da pitam i Borka Stefanovića i Zorana Milivojević. Srđana. Srđana, izvini, molim te. Znači, ja nemam problem, šta sam rekao? Nije nebitno. A dobro, to pogrešio sam ime. Da je to psiholog. Da. Dakle, ja nemam problem da govorim u javnosti o aferama koje ste vi pokrenuli. Mislim da je to dobro. Mislim da ovaj režim treba udarati kao džak sa svake strane dok ne padne. Ali me zanima zašto vi činjenicu da je Vučić ukrao i tu zlatnu kamilu i umetničke slike i mnoge druge stvari, dakle, to je, radi se o desetinama poklona koji su veoma vredni. I to rastura priču o njegovom poštenju, ja nisam ništa ukrao. Zašto više o tome ne govorite u javnosti? Vi imate više prilike od mene. Vi dolazite i na radio televiziju Srbije, dolazite na druge televizije s nacionalnom frekvencijom. RTS-u nisam bio 11 godina. Zašto ne govorite, zašto ne razobličite Vučića? Jer on je krenuo da krade od zlatne kamile. Pa kada je vidio, ej, mogu Beograd da vodi, je rekao, joj, još bolje, idemo dalje, pa PKB, pa ovo, pa ono. Nije on ni jedan od tih koruptivnih poslova i ugovora sproveo kroz Narodnu skupštinu ili Skupštinu grada Beograda kao kroz protočni bojler, a da se tu nije debelo okoristio. E, vidiš. Ali je to veoma vidite, teško. Vidite, gospodine Šaroviću, samo da odgovorim kratko. Potpuno vas razumem, jedini način da svaki građanin Srbije bude pod pravednim udarom zakona u slučaju da je kršio krivična dela ili moralne norme, jeste da se primeni zakon o visokom tužilaštvu, o tužilaštvu za visoku korupciju. Mi imamo zakon, samo sekund. Problem je što ne funkcioniš. Zakon o poreklu imovine i zakon o lustraciji. Ta tri zakona bi rešila svaki od primjera koji ste naveli, ali ono što je bitno da kažem, nismo se mi okupili zato što smo protiv Vučića ili što mrzimo Vučića, okupili smo se zato što volimo Srbiju i njime će se ili svakim ko je na bilo koji način se sumnjiči da je kršio krivična dela, baviti budući nezavisno tužilaštvo i policija, kako sudovi, a ne danas političari. Je, to je jako bitno. Ljudi, znači, ovo je, političari da danas sude je mnogo teže utvrditi, vi kažete zakon o poreklu imovine, da. Pa Vučić za razliku od mnogih nije toliko glup da sad on će da gradi kuću, da kupi džip, da uradi ovo ili da uradi ono što će se lako otkriti. Ljudi, sad je vreme kriptovaluta. Znate, Kokeza, najbliži saradnik Aleksandra Vučića. Pa on je lično govorio o velikoj krađi preko carine. Njegovi tabloidi su ga razapinjali, govorili 600 miliona evra. Da je ukrao 600 miliona evra samo preko carine. Na stranu fudbal, fudbalski klubovi, transferi, ko zna šta još. Taj čovjek i dalje radi. Njegove firme i dalje dobijaju tendere, rade sa državom. Dovoljno je bilo da se povuče i da ćuti. Za Nebojšu je bilo dovoljno da se povuče i ćuti, za mnoge druge je to bilo dovoljno. Ajmo da pitamo građane kako sprečiti državnu pljačku. Da čujemo vaše predloge pa da ih komentarišemo. Bez cenzure. To znaju oni odgovore. Ja. Da li treba privatizovati javna preduzeća? Pa možda bi neka i trebalo. Ja sam trenutno u pošti, ali kako je krenulo, možda bi trebalo nešto po tom uraditi. Veće kontrole, tako nešto. Neka
da se uvede neka komisija ili nešto. To je malo teže. Jer najviše pljačkaju oni koji su na nekim pozicijama. Znači, treba da se povede računa o tome ko je na poziciji, koliko je častan. Jedino tako. Ne znam kako. A da li treba privatizovati javna preduzeća? To ja ne bi. Ipak to treba da bude državno. Jer su to javne preduzeće. Opet država. Institucije. Među njima. A da li treba privatizovati javna preduzeća? E pa... Ja ipak smatram da bi nešto javno trebalo da bude. Ipak je to javno za sve nas. Sad, kako i šta treba vidjeti, to je veoma... I to je pod nekim znakom pitanja, ali ipak treba da bude javno. Nikako. A da li treba privatizovati javna preduzeća? Ne treba. Zato što je to najveća glupost što su uradili i sa vodom i sa drugim stvarima. Ne. Jer ne može to da bude privatno. Ne može železnica, pošta, vodovod, elektroprivreda, ne mogu da budu privatni. Znači mi moramo kao nacija u glavi svojoj da prelomimo da li smo spremni za to ili nismo. Dok se oslanjamo na druge, nema to gleba. Vezite im ruke, pa u bajbuk. Pa znate šta, u čitavom svetu ima... ta pljačkica, e sad, negde to ima više, negde manje, ali ja mislim da će se to iskoreniti. U stvari ne možeš iskoreniti potpuno, ali u principu treba smanjiti i držati pod kontrolom sve. Pa mislim da su zavrnute malo slavine, nisu baš do kraja, ali od kad je ova garnitura došla na vlast, nije mnogo uradila na poboljšanju samog državnog aparata, izgradnju sistema, ali je zavrnula te slavine za pražnjenje. Poprilično, nije do kraja. Puštenim radom jedin. Tako je. Mislim, ne znam kako drugačije. Pa opet narod mora da kaže svoje i da time i spreči kljačku. Bez cenzure. Čuli smo vaše predloge, da čujemo komentare naših gostiju, gospodine Vojeviću. Kada govorimo o krađi, svud u svetu za čoveka koji dovde gurne ruku u narodni džep i državnu kasu se kaže lopov. Samo se u Srbiji za takvog čoveka koji je iskoristio svoj privilegovan položaj da rukovodi nekim javnim preduzećima koji su tako enormno bogatstvo i za neke ljude koji se sumnjivo obogatili i kaže sposoban čovek. A što je to sposoban čovek? Onda nas je drugi problem. Naša deca idu u školu sa decom sposobnih ljudi. I vrate se kući i kažu vam, tata, pa ti si nesposoban. Pa vidiš kako je Perićin tata sposoban. Pa dve kuće, tri vikendice, dva zimovanja, tri letovanja, jedan auto ga vozi u školu, drugi auto ga vraća iz škole. On živi fenomenalno. Ali, kada bi se naša deca jednog dana vratila iz škole i prošla pored Perićine kuće i na njoj vidjela traku na kojoj piše konfiskovano u korist Republike Srbije od koje je oteto, tada bismo znali da je prošlo vreme sposobnih ljudi i da je došlo vreme pravde. To vreme ne mora da čekamo negde 2030. godine. Već 3. aprila je govorio gospodin Borko Stefanović da možemo da se opredelimo za takvo vreme i za takve ljude. Znači, već 3. aprila je na nama da izaberemo da li će nam zemlju voditi sposobni ljudi koji imaju stanove od 1.600.000 evra u Londonu, kao što tvrde za neku ministarku pre par dana, ili ćemo imati državu u kojoj se odgovara za krađu. Ali ne tako da se odgovara pa se ide u zatvor, pa se vrati iz zatvora i to što je pokradeno ga čeka na gomili. Ne, to se konfiskuje trajno. I od bliskih srodnika kojim je davano, prebacivano, tačno se utvrdi kolika je šteta i nema praštanja i može da bude kogod hoće, nema isticanja članske karte kao štita od zakona. Mora da se odgovara. Samo tako može da se napravi ozbiljna država. Na sve to mora da se donese zakon o lustraciji, odnosno za ljude koji ne znaju šta je lustracija. Taj koji je obavljao posao tako da se ogrešio o moralne, etičke i sve druge profesne norme, imaće zabranu obavljanja te delatnosti, zabranu obavljanja javnog posla. Onaj koji je kao novinar trovao ove građane lažima, neće moći da radi kao novinar. Moće da radi šta god hoće. Onaj
koji je kao političar donosio odluke koje su katastrofalne za naše građane, koji su proizvrkovali patnju naših građana, siromaštvo naših građana, neće moći više da se bavi politikom. Može da radi kao zubar, kao automehaničar, šta god hoće, ali neće moći da obavlja javni posao. I posebno je važno napomenuti da zakon mora da bude jednak za sve. Ne da se zakon primenjuje na paore u okolini Orlovata, a da se ne primenjuje za poslanike Narodne skupštine. Gospodine Stefanoviću, kako vam se čini anketa? Pa anketa mi se čini... Građani i dalje imaju poverenje u državu. Pa normalno, mislim da je ova anketa na neki način deo i prethodna i da vidi se da ljudi velikim očima i iščekivanjem i nadom gledaju svoju državu. I to je i dobro i normalno da je tako. I ovo jeste država svih nas i ona treba da nam je iznad svega. Ali ono što nije dobro je da kad imamo ovakvu situaciju, ovakvu uzurpatorsku vlast 10 godina, onda moramo nešto promeniti da bi se i država oslobodila toga. I da ljudi razumeju da upravo, evo, ja sam sad slušao ove ljude i vi možete čuti da mnogi od onih koji su rekli država, to je Vučić, to je super, ne razumeju da upravo je on taj koji je najviše gurao i pokušava i tek se priprema da privatizuje, recimo, neka javna preduzeća i da počne rasprodaju naše, ono što se kaže, porodične srebrnine, zato što neće moći da je vraća kredite koje je uzeo i enormno je zadužio ovu zemlju. I neće biti onda neće moći da plaća ni penzije, on, mislim, neće moći da rukovodi ni penzijama, ni platama, ni kontrolom cena, niti bilo čim drugim. I to jeste jedna od najkorumpiranijih vlasti, ali i vlasti koja je zaista Srbiju zaista dovela na rub bankrota. I vi pogledate svaki budžet koji se usvaja u Skupštini Srbije ili rebalans i to u ovoj jednopartijskoj Skupštini, vi vidite da oni imaju sve veću rupu. Deficit budžeta je sve veći. Ja znam da ljude ne interesuje. Ljudi hoće svoju platu, hoće svoju penziju. Ali ljudi, ako dozvolimo da posle 3. aprila ova ekipa nesposobna, korumpirana, nastavi da uništava našu zemlju, sve se dovodi pod znak pitanja. I onda nema sigurnosti, nema stabilnosti. I onda mi moramo da se pobrinemo svi zajedno, i svaki glas je bitan, da zaustavimo to, taj užasan trend da nam preko 50.000 ljudi godišnje ode u inostranstvo, da nam umire, nažalost, mnogo više ljudi nego što se rađa, da smo po crnoj statistici broja umrlih od COVID-a, nažalost, na prvom mestu u Evropi, a neki kažu i mnogo više od toga. Dakle, u toj situaciji vratimo državu narodu, vratimo državu od onih koji su je oteli, koji su je uzurpirali i pokušajmo svi zajedno da shvatimo da drugu državu nemamo, da je ovo naša zemlja i naša država i nije ničija prćija i niko nije iznad nje, a naročito ne ovi smešni Neroni i Napoleoni od kartona koji misle da će se nešto po njima zvati i pokušavaju da ostave neko nasleđe, a u stvari u suštini samo da se obogate oni i lični krug ljudi oko njih. Efikasna primjena potpuno drugačijih i novih zakona koje departizuju naše pravosuđe, koji ubrzavaju postupke, koji drastično podižu i kazne za krivična dela, koji onemogućavaju to da vi danas imate kriminalce koji uz lekarsko uverenje 5-10 godina ne idu u zatvor, a trebaju da odu. Recimo, to je zanimljivo. Imate slučaj, čak i ovi što su nas napali u Kruševcu. Taj čovek je trebao biti u zatvoru tad kad nas je napao u Kruševcu 2018. Nije bio, zato što imao opravdanje lekarsko. Znate, ili imaju opravdanje, ne znam, moram zbog posla, zbog neodložnog posla. To sve mora da se promeni u zakonima. I to ćemo mi promeniti. I napravit ćemo od Srbije zemlju u kojoj je najnormalnije, evo da odgovorim gospodinu Šaroviću, da mi svi različitih političkih opredeljenja, ideoloških postavki, vrednostnih postavki, znamo jedni za druge, razlikujemo se u političkom stavu, razlikujemo se možda i u članstvu u nekoj partiji, razlikujemo se u tome za koga glasamo, ali se ne razlikujemo u tome da volimo svoju zemlju, da je ne damo nikome i ni za šta na svetu. I da nećemo da dozvolimo da nas niko više deli, da nas svađa i da ovu zemlju cepa na dva dela i to ljudi koji što je najgore možda od svega ovoga, što to rade zbog ličnog bogaćenja i zbog toga da
kako oni to kažu, za našu decu. Oni misle isključivo na njihovu decu, a ne na svu decu Srbije. I to sve zaustavljamo 3. aprila. Gospodine Šaroviću? Pa pitanje je, da kažem, možda i malo pogrešno postavljeno. Jer ljudi govore o privatizaciji javnih preduzeća, a mi zapravo nemamo mnogo više šta ni da privatizujemo. Znate, malo čas je bilo ovde reči o Telekomu. Telekom, mi smo pre nekoliko godina, bila je rasprava u javnosti da li je dobra cena 1,5 milijardi evra, da li može 2, da li je ovoliko ili onoliko. Mi Telekom više ne možemo da privatizujemo. Možemo sutra možda da u APR-u samo promenimo ime vlasnika, vi ne radi se više o kupoprodajnoj ceni. Dakle, sad treba da se nađe neko ko je spreman da preuzme dugove i da preuzme vlasništvo na Telekomom, jer to je dovedeno u takvo stanje da tu više mnogo pomoći nema, pogotovo što su zaduženja. Pazite, Vučić napravi televizije sa, ne znam, Željkom Joksimovićem, ovim onim. Garantuje im prihod narednih 10 godina. E, to je problem. Znači, vi ste taj Telekom sutra da se promeni vlast. Vi imate komercijalne ugovore da se jako teško iščupati. Neće niko ispustiti ovaj ugovor 600 miliona evra za kupovinu TV prava za Premier ligu. Ljudi, Kina plaća toliko sa 1,5 milijardi ljudi. To je ludilo potpuno. Kako može neko da zaradi na tržištu od 5-6 miliona ljudi onoliko koliko se zaradi u Kini? Ali zar mislite da će neko ko je potpisao takav ugovor sa Telekomom, govorim o Premier lige, će oni reći pa i nema veze, ne važi. Ne, ako mi kažemo mi to nećemo, će reći nema problema, idemo na međunarodnu arbitražu. Govorili smo o Elektroprivredi Srbije. Ono što je Aleksandar Vučić rekao na sednici vlade javnoj, to je 500 miliona evra za 2,5 meseca. I očekivali su da će doći do kraja decembra do milijarde. Ali, kažu, dobra vest, neće to otići iz džepova građana Srbije. E sad pitanje je, a odakle će onda otići? Neće biti investicija u sistem. To je opet iz džepova građana Srbije. Ili, ako bi na kraju godine EPS završio sa 1 milijardom evra u gubitku, pa to bi opet išlo u budžet Republike Srbije, drugim rečima opet te pare idu iz budžeta Republike Srbije. Problem je i to što građani ne razumeju dovoljno. Ovo, kad mi iznosimo podatke, ovoliko, 30 milijardi, 4 milijarde, milijardu, za penzije, rekao je Srđan Milivojević, 400 miliona, mnogo je više ukradeno iz džepova penzionera. Zašto? Ne radi se samo o direktnoj šteti, a to je onih 10% za te 4 godine, što su umanjene penzije. Nego 4 godine, osnovica nije uvećavana u skladu sa zakonom. U skladu sa rastom cena na malo i inflacijom. I time je trajno umanjena osnovica. Dakle, nije završeno 2017. 18. kad je ukinut taj zakon. I danas se krade od penzionera, krade se od mene, krade se od vas. Vi kad odete, ako doživimo penziju za 20 godina, kad odemo u penziju, naše penzije će biti umanjene jer je trajno umanjena osnovica za penzije. Dakle, mi jesmo opljačkani i poniženi u velikoj meri kao društvo, ali malo je javnih preduzeća, prodata komercijalna banka, sve krupno što su imali, oni su ili prodali ili uništili. Tako da to pitanje privatizacije javnih preduzeća možda će još godinu, dve biti aktuelno i onda u zaborav. Hvala vam na učešću u ovoj emisiji. Hvala i vama na pozivu. Hvala vama na pozivu i gledaoci vaše televizije. Na strpljenju. 3. aprila, laka je odluka. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.